Dragi gledaoci i slušaoci, dobrodošli u novu epizodu podcasta Biznis Priče. Ja sam vaš domaćin Vladimir Stanković. Pre nego što najavim današnjeg gosta, da se zahvalim partnerima bez kojih ova epizoda ne bi bila moguća, a to je kompanija IT kompanija Quantox i startup Connect.doc iz San Francisca, koji menja način na koji ljudi kreiraju i uređuju svoje profesionalne mreže. Nedavno su uzeli investiciju od 15 miliona dolara i šire svoj tim u Beogradu. Sve otvorene pozicije možete pogledati kod njih na sajtu. Ako želite da im se pridružite, link je u opisu podcasta. A za vas koji gledate i slušate Ekipu Biznis Priča, spremili smo popus na Instagram kurs 20 evra, koji možete iskoristiti uz kupom Biznis Priče. Sve spojeno ukucate na sajtu koji je u opisu ovog podcasta. Neko skaliranje, da li dalje neki ono level, tako ćemo da krenemo. Prije za dole. Apsolutno, da. Učite iz grešaka. Biznis Priče. Danas u gostima prelazimo malo na zdravije neke teme. U pitanju je fitness niša. Imam fitness trenera, influencera, preduzetnika, osnivača brenda Pitch Perfect, Stefana Jovanića. Stefane, dobrodošao u Biznis Priče. Hvala ti, Vlado. Ćao svim gledalcima. Hvala ti što si me uvrstio u sve ove legende koje si doveo do sad. Baš mi je čast da budem u ovoj emisiji. Možda si i najmlađi, ali nisi najmlađi gost, ali ono što znam za tebe da je ova priča iz prve ruke, zato što smo i sarađivali, i svedok sam i tvog uspeha i napretka i svega što si napravio, tako da mislim da će biti ultra zanimljiva priča. Biće dobro, nadam se. Ćemo krenemo od onog samog starta. Šta si teo da budeš kad si bio klinac? Si teo da budeš bodybuilder ili... Pa znaš kako, brate, generalno sve je počelo sa tim da nisam imao pojma, brate, šta ću da budem do svoje, ne znam, ono, 24. godine, jel? Klasika. Pa klasika, šta znam, ono, upisao... Trebao sam da budem ono što su mi roditelji nadmetnuli, jel? A to je, da kažem, aviomehaničar, jer su mi upisali tu vazduhoplovnu akademiju, međutim, ja nisam bio oduševljen ono, svim tim i počeo sam u nekom trenutku da treniram. Kada sam otišao u Kanadu kod Burazera, ja sam se baš ono bio zapustio, koliko sam imao 16-17 godina, i on me, brate, tu uveo u trening, ono kao malo Muay Thai, malo teretana. I ako sam došao u Srbiju, ja se primio, počeo da treniram, počeo da učim. Znaš ono kako je, brate, kad hoćeš da u tim godinama izgledaš dobro za devojke, ovo ono, da se iscimaš trbušnjaci i svašta nešto. I onda, brate, tu sam ja krenuo da, brate, idem na dijete, da učim, da ovo, da ono. I kao, mislim, nisam kao znao da ću se bavim tim. Doduše, ja sam sa ono već 17-18 godina završio za moj prvi sertifikat za trenera, ali to nije bilo zato što... Si htio se baviš tim? Pa da, nego, brate, teo sam kao da imam neko znanje, jer sam mislio da ako ja imam sertifikat, ja ću moći bolje da izgledam, mislim. Glupost, ono, generalno. Nije mi tad padalo na pamet, razumeš, da mogu tu najmim online trenera, mislim, tad, okej, okay, Instagram nije ni bio, fazom, ja mislim. Ili je ono tek krenuo, znaš. Nije bio aktualan kod nas, a? Pa da, nisi jednostavno, ni taj online coaching nije bio toliko aktualan. On je krenuo tek ono 2013. u Americi, kada već, kog se zove. Međutim, kao eto, završio sam za taj sertifikat i, brate, tu je ono lagano krenulo, ja sam samo trenirao, šta ti možda radiš sa 17, 18, 19 godina, mislim, okej, okay, očigledno danas možeš dosta, jer imaš sve na izvolite, razumeš, ono, imaš dosta informacija, dosta stvari od ljudi koje možeš da čuješ nešto, međutim, ja tada to nisam imao, mene biznis nije zanimao, mene... Samo zanimalo da ja treniram zbog sebe i da se pokažem tu devojkama, jel? Zezanj, idemo. Pa da, ide gaz, brate. I uglavnom, ništa, brate, posle ne znam ja koliko godina, ono, kao, rešim ja da batalim tu telu fitness priču, ne mogu više, odu se samo nekog takmičenja, razočarao se u sebe, razočarao se u život, kako to sve već ide. I, brate, dolaziš, ono, u trenutak, gde si ti 2-3 godine, nemaš pojma, brate, ništa da radiš. Razumeš, ja sam imao kao tu nešto malo radnog staža, ono što sam konobarisao, radio tu u nekim hostelima, ono za kompom, šta sam već radio, upisivao, brate, goste, mislim, ništa bitno, razumeš. I, hajde, kao, kad sam prestao s tim fitnessom, nisam, kao, treba mi neći neki posao, i drugar, kao, ja bih volio počnem da radim u Brownu, igrom slučaja, moja neka, kao, rođaka, ona je bila, mislim, i dalje je, oženjena, udata, izvinite.
udata za vlasnika tog Browna i ja kao, ajde idemo, brate, na razgovore, ako pa ćete zaposliti. On se zaposli i brate, rekao, ajde ja da počnem, razumeš, da radim, šta sad, nemam posao, nemam ništa, nemam, čisto znam da su ono dobra primanja. Ništa, tu je krenulo, ono, kao, krenuo sam radim u Brownu, radio sam, nemam pojma, nekada 3-4 mjeseca. I znaš kako već kad radiš u noćnim klubovima... Ne znam. Pa, brate, dobro je. Dobro je, ba, ajde, čujem, šta je pa to? Pa ništa, brate, u suštini sve ti se svodi da ti zabaviš, razumeš publiku i sada da ono budeš, mislim, prva stvar koja je meni generalno smetala, okej, okay, tada nije, ali sada kad malo bolje razmislim, baš je ono problem, ti, brate, ne smeš da odbiješ gosta za alkohol. Znači, on, brate, ti mu napraviš ono koliko ide 10 šotova, i razumeš ono... Aj, pola. Pa nije baš pola, ali taj neki fazon. Ima gosti, razumeš, koji ti gurnu, brate, malo te ne sve samo da te napiju. Pogotovo devojke, jel? I kao se zove... Ništa, ono, tu sam, jel te, cirkao, radio, ono, noćna smena, brate, do 6-7. Jesi mogao da radiš tako na cirkani? Pa, brate... Istrenirao si se. Pa, brate, navikneš se na alkohol. Ne znam, nekako navikneš se da funkcionišeš, oslobodiš se... Opet, znaš, u Brownu je fora da ti praviš atmosferu, nije veliki klub, bitno je da te ljudi gledaju, da te vide, da ti dižeš njih. Znaš, oni će automatski više da naručuju, ovo, ono. Jebi ga, brate, pređi ti u naviku da jednostavno radiš, pijem. Nemam pojma, nija. I posle nekog vremena, ne znam, ono, nisam mogu više, brate, da guram, jer, znaš, ono kao, ustajem svako jutro, ustajem svaki dan u 5-6 uveče, brate, jedem, krećem u Beograd, kreće smena. Ujutru, brate, ono, dolazim kući oko 8-9 za Obrenovac, razumeš, legnem, spavam, opet, brate, pekara, ba, posao. I tako, brate, se vuklo 3 mjeseca, ja kapiram, razumeš, da ja radim već mjesec dana i da sam svaki dan mrta pijan, brate. Ne znam gde bijem. I ništa, ono, se shvatio nekom prilikom da, ono, kao, blame... E, brate, neka nervoza, ovo, ono, šta se dešava. I ništa, iskuliram prvi dan, drugi dan, treći dan, a sve vreme, razumeš, pijem. I ja kad pijem, brate, meni ta nervoza spadne. Evo, poslije skapiram, rekao, brate, nisam se vajde navukao na alkohol. Rekao, ne. Okej, okay, ispostavi se. Jesam i, brate, tu ja nešto prelomim da moram nešto da menjam. I jel te, vraćam se poslu trenera, zato što sam video da... Video sam negde, nisam siguran gde... Da li je to bila neka targetirana kao reklama da ideš na brod da radiš kao trener. Znači, meni to bilo super, ono, znaš, kao cijel život sam u fitnessu, imam sertifikat, ovo, ono, kao ideš u London, nemam pojma, nija edukacija, tra la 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 la, ja reku, dobro, aj sad sam pročito ovdje, ja ću se prijavim, brate, znaš, ono, kao, živiš san, jebi ga, brate, ideš na kruzer, tu si bitan, si trener. Radiš ono što voliš. Pa to, brate, dolaze ljudi, dobro, u tim godinama tebi su stalno djevojke, razumeš, brate, u glavi. I, brate, ništa, kao, otišao sam na taj intervju i oni ti to tamo tako predstave da ti si u fazonu, ono, American Dream, brate. Znači, kakav Hollywood, kakvi bakrači, brate, ti si tamo zvezda. Znači, naplaćuješ trening, jedan, $150, nemam pojma, nija neko ludilo... pa imaš slobodno kad god ti poželiš, svašta nešto, nemam pojma, nije, aj ti je... Jebi ga, brate, kad čuješ sve to, u tim si nekim mladim godinama, nemaš pojma, nemaš nikakvu perspektivu u životu, ne znaš čime ćeš da se baviš, ti, brate, u fazonu, to je to, brate, idemo i to, šta ću? I ništa, desio se taj intervju, imaš tu nešto, brate, na engleskom, nemam pojma, ja se polažem neki test engleskog, neko predstavljanje na engleskom i nemam pojma, nije neki test. I meni engleski ono ide dobro, jel te, zbog igrica koje sam igrao godinama unazad. I kao se zove, prođem ja sve to top i sad treba da ode. Mislim, tamo ti oni ništa ne kažu što ćeš ti sada čuješ, razumeš, što ću ja tebi sada ispričam. Mislim, ono, full on hate. Insiderske informacije. Pa da, brate, full on hate, iskreno, brate. To, ja nisam za to da se, brate, radi takav marketing, zato što ti tamo da bi otišao, tebi treba puno para. Ja, kad kažem puno para, mislim... Meni je to u tom trenutku stvarno bilo puno para, meni moji nisu imali da daju pare, dao mi buraze nekih $1000 i moji su mi dali tipa nekih 500, ali brate, meni je to bilo dovoljno da mi pokrije vakcinu koju ja moram da primim, razumeš, i da odradim tu kontrolu tamo u Londonu. I brate, ja sam ostale pare pozajmio, brate, na kamatu i jebi ga. Koliko je tu trebalo para da se ode uopšte tamo? Pa brate, znaš kako, oni tebi obećaju doručak, ručak, večeru, neki brutalan smeštaj, nemam ti pojma ni ja šta.
Međutim, ti kad odeš tamo, ti na doručak ne stižeš, jer, brate, tebi predavanje kreće u 6. Znači, van pameti, ručak ne stižeš, jer ti predavanje traje do 7. I ti, brate, nekad ne stigneš ni na večeru. Koja je, brate, u 8, razumeš? A ti imaš, brate, pošto je to predgrađe Londona, ono kao Watford, ti sad imaš, razumeš, nemam pojma, od te naše učionice gde smo mi, do našeg smešta imaš 45 minuta vožnje busom, brate. Znači, ti ako imaš predavanje u 6, ti moraš se budiš, brate, u 4. Znači, baš ono vojska i to te, brate, drže. Znači, ti ako imaš pauzu, evo, bukvalno imaš dva velika odmora, brate. I to ti imaš dva velika odmora, brate, kad ti kažem to, znači, od ujutru, brate, do uveče. I sad, jebi ga, ti tamo moraš da jedeš, razumeš? A London, generalno, i Engleska su stvarno skupi, brate, haos, razumeš? A ti tamo nemaš uslova da ti pripremiš hranu. Nego moraš da kupuješ, brate, gotovu i moraš jednostavno da radiš takve stvari. I onda se me, brate, tu pozajmio neka tri soma. I rekao sam momku, ništa, brate, ja čim dobijem brod, čim dobijem prvu platu, ja ti, brate, šaljem nazad pare Westernom. I, brate, tu kreće cijela komplikacija, jel? I ono što je mene, brate, dosta promenilo, mislim, generalno taj London je mene baš ono promenio, jer prvenstveno ti tamo kad odeš, ništa nije, brate, kako su oni tebi rekli. Prvo što su jako rigorozni, stvarno su ono nenormalno rigorozni, mislim, nisu svi predavači, ali imaš to glavnog predavača koji ako ti se desi u tvojoj generaciji, brate, doslovno si najbolj. Čekaj, sam samo stavim u kontekst, ti prvo slušaš predavanje tamo, pa onda ideš na brod ako prođeš, ili tako? Tako je, brate. Koliko traju predavanja? Pa, brate, navodno traju 3 nedelje. Znači, navodno traju 3 nedelje, međutim, dešavalo se, ljudi ne dobijaju po 6, 7, 8, 10 nedelja brod. Ti za tih, brate, koliko nedelja ti treba da imaš pare tamo, preživiš. Ja sad tu se dešava da sam ja, brate, smršao, ja sam otišao tamo sa 94 kilograma, brate, ja sam se vratio nazad u Srbiju sa 82, posle 6 nedelja. Znači, stvarno je bilo, brate, preskupo, meni te 3000 nisu bile, brate, dovoljne, ali ajde, doći ću posle, brate, do toga. Međutim, brate, tamo, ono, mislim, najbitnija stvar je što oni tebi, brate, predstave sve, a ti, znaš, brate, potpisuješ neki papir gdje, brate, ti kažeš da je sve ovo besplatno. Taj neki fazon je bio, ne sjećam se, brate, to je urađeno na ugovoru, jako zanimljivo, skroz dole, brate, u nekom uglu, i to nam je rekao moma koji je tu došao, koji je završio za advokata, ali tako nešto, ali mu se, jebi ga, sviđa, brate, posao trenera, nemam ti pojma, kao ste vidjeli ono kad ste potpisivali, kao ne mogu vjerovati što sam trenutno potpisao. Ja rekao, što? Kao Squid Game, a? Bukvalno, brate. Ja rekao, šta? I kao, imaš dole u uglu? Ja rekao, pa dobro, šta piše? I on kad nam je rekao, ja rekao, fuck, brate. Šta je pisao? Pa u fazonu, brate, da ti ne možeš da uložiš nikakve žalbe. Razumeš na to cijelo predavanje. Taj neki fazon je bio. Ne mogu sada se sjetim, brate, bilo je preko oko 4-5 godina. I ono, nije, mislim, to toliko, brate, ni bitno. I uglavnom da ti ne možeš da tražiš nikakav refund novca, razumeš? I da sve troškove, brate, snosiš ti i samo ti, i da oni nisu ni za šta odgovorni. Zato što ti kad odeš tamo, na taj prvi intervju, brate, ti dobiješ brod 100%. Međutim, brate, imaš tamo, brate, kao 3 poena i to su ti 3 greške koje ti možeš da napraviš prije što ti oni pošalju kući o tvom trošku. I, brate, bukvalno, znači, ja sam morao, ja tad nisam imao, brate, nijednu tetovažu osim, brate, na nozi, i, znači, tamo je bilo tada vrućina kad sam ja bio, ja sam morao budem, razumeš, u dugim nogavicama. A kada smo radili, na primjer, jogu ili tako nešto, ja pošto imam i setovirjan ris, ja sam morao kupujem, brate, kremu koja će da prekriva to, jer to ne sme da se vidi. Ja čak na tim predavanjima, razumeš, mislim, nisi sad ti konkretno sa klijentom ili tako nešto, mislim, opet ja ne vidim problem toga, ali dobro, to je neka politika njihove firme. I, brate, dati minus bod na prljavu patiku. Znači, nebitno što je napolju kiša, ti prema što uđeš na čas, ti moraš da očistiš patike. Dati, brate, bod na, znači, dođe, znači, stvarno, ono, čovjek je, ne znam, ne znam, mene je manijak. Dođe ujutru i kaže, nisi se obrio. A ti, brate, si ono obrijan, a se brio sinoć. A on kaže, to nije obrijana brada od jutra, brate. Zamisli ti sad, brate, tebi kaže čovjek, kao, kako sam prošao ti ovako, brate, prstom, i, brate, vidi da se ti nisi obrio. I kao pap minus bod. I ti si u fazonu, fuck, brate, imam još 2, šta da radim. Znaš, ono, i uglavnom ljudi su se vraćali kući. I uglavnom, ja nisam mnogo vjerovao u to, međutim, brate, par puta kada su bila neka predavanja, pošto ja nisam mnogo vjerovao u to, jer ti nisi tamo trener, znači ti si tamo prodavac, brate. Prodaješ neke suplemente od algi i prodaješ, brate, uloške za patike.
Ništa od treniranja ili... Pa brati, možeš da nabodeš klijente, ali to ti je smešna zarada. Mislim, tipa, stvarno naplatiš trening, tipa $30, razumeš, koji to ti traje ono sad. A tebi je prava zarada u prodaji. Tebi je, brati, prava zarada u prodaji. A to ti nisu rekli ovo. To ti nisu rekli, brati. Znači, držiš kao spinning classes, ono, nemam pojma ni ja, jogu. Mislim, ja sam tu odmah odpisao jogu, ja ne mogu da držim jogu, brati, nesposoban sam. Ali generalno, znaš, brate, ti si prodavac i, brate, funkcionišeš na osnovu prodavanja proizvoda koji ti oni, razumeš, daju. Imaš ti tu dobre pare, imaš dobar procenat koji možeš da zaradiš, sve to super, ali, brate, nisi to zašto si ti došao. I uglavnom, ja sam se napravio pametan, brate, par puta, jel te, tokom predavanja, znaš, ono kad ti predaje kao profesor, ti njemu kažeš, brate, nisi u pravu, tako. Ti automatski znaš, brate, da si na zubu tog profesora i to je to, brate, završio si, padaš u avgust ili tako nešto. Tako je, brate, bila situacija i ovdje, ja sam se 2-3 puta izlanuo. Šta si ti njemu rekao? Pa, brate, bilo je nešto, je pričao za hormon rasta u tom trenutku, a ja sam tad dosta, brate, istraživao o steroidima, o hormonu rasta i svašta nešto i stvarno, brate, ja sam uzeo, izvukao tamo neke stvari i to, ja mrtav ladan, razumeš, ono, mislim, generalno činjenica je da stvarno negotive, brate, tamo mnogo Srbe. I kao se zove, ništa je, on je nešto tu objašnjavao i ja mrtala, ni digo ruku, ni ništa, on nije pitao, ja rekao kao, no, you're talking bullshit. I brate, cijela, ono, čionica se okreće ka meni, 40 ljudi, brate, 50 koliko nas je bilo, nemam pojma ni ja. I on, i kao, sorry, ja rekao, that's bullshit, brate, mrtav, lan. Me ja ne razmišljam, razumeš šta ja govorim u tom trenutku, brate, i to je ona lekcija, brate, gdje treba naučiš da ćutiš, jel, to sam naučio tamo, za neke stvari, ne možeš uvek, brate, da se praviš pametan, i brate, je on kao, ok, kao, aj sad ti meni objasniš šta, kako, ja mentor izađem na, ja kažem, hoću, nije problem, izađem na tablu, brate, i objasnim, kao, brate, sve ne kaže, e, vidite, Stefan je u pravu, i brate, tu kreće teror. Radimo, brate, prvi test. Pao si. Ja rekao, brate, kako sam pao? Učio sam. A to je, brate, bio prvi trenutak u mom životu da ja stvarno sam pretvorio sebe u štrebera. Znači, ja nikad nisam sedeo kući i učio kao nenormalan. Ovde, brate, jednostavno zbog količine para, pare koje sam uzeo na kamatu i svašta nešto, morao sam sedim i da učim da se ne zajebam, brate, jer, znaš, ono, dosta stvari sam u životu prskao, nemam ništa, razumeš, ono, od toga. Nemam ništa kad se vrati, moram, brate, ja nagazim. I, brate, pao si, mogu vidim test, ne može. Ja rekao, a si ostali gledaju test, pa ne može. Dobro, drugi test, pao si. Mogu vidim test, ne može. Dobro, brate. I ništa, brate, dešava se. Ja sam inače dobio broda, nam je prvo bio taj neki prvi predavač prve dvije nedelje, zato što se oduševio mojim, brate, pristupom. Koliko sam ja zapravo lagam, brate, dok pričam sve to, naravno, imao sam tremu u startu, ali, brate, posljedno se oslobodio jer, mislim, ti pričaš to ljudima koji ne znaju. Ti kad nešto znaš, drugi ljudi ne znaju, ti se osjećaš, brate, lagan si jednostavno. I, brate, došao taj drugi lik i zamjerim si, on mi oduzme brod, brate. Ja prvi dobio brod. Ja vidim, brate, tu nema više zajebancije, koliko je ljudi vratio kući, ono, ostalo nas 20. Zato što je bilo nas 50-60 i ostalo 20, brate, sve su vratili kući zbog kašljenja na čas, 2-3 minuta, svašta nešto. I, brate, dolazi tu ta neka, kao da kažem, ključna situacija gdje je fazon naš posljednji dan za kao to ocjenjivanje i bilo je u fazonu kao da izvedu dvoje, troje, četvro, petoro ljudi koji će, brate, da predstave svoj seminar. I ja rekao, i oni izaberu mene. Ja rekao, ajde. I ništa, sad kao tu je bilo da se završimo i sve to i tu je bilo da se glasa. I kao, šta mislite, čiji je najbolji? I svi izglasali moj. I ja rekao, dobro. Top, ja, i on kaže, kao ja mislim da je Stefanov kao dobar. Kao taj predavač kaže. Da je najbolji. Ja rekao, top, ima nade, ludilo, nemam pojma ni ja, ono sad srećan. I tu se dešava, brate, moja u tom trenutku najgora moguća životna greška, a u istom trenutku sada kada razmislim i najbolja, brate. Ja, brate, posle časa, ono, znaš, kad ti oduzme brod i kao viš da ti neko negoti, ja mu se učepiš. A ja, hvala Bogu, nikad nisam umeo da se čepim jednostavno ljudima. I, brate, ja mu kažem, znate, profesore, ja bi to odradio mnogo bolje, ali jednostavno, nekako kad ste vi tu, ja imam tremu. I on kaže, znaš kako se to zove? Ja rekao, šta, pa kao, to što si ti sad rekao. Ja rekao, kako? On kaže, Einsteinov kompleks. Ja sad, brate, blame, gledam. Šta je to? Šta je to, brate? Ja rekao, koja prija šta ću ti kažem? Ja rekao, pa daj, pa i ne, brate, ono, baš ako možete mi objasniti to. On kaže,
Eko je nešto u fazonu, kao koliko god da si ti dobar, dok ti stojiš ispred Einsteina, kao se zove, razumiješ bilo koji drugi fizičar, ti si zapravo krš. Jer Einstein je tata. I mene tu pukne, brate, nemam pojma, nije šta neki ego, kompleks, ne znam, znaš, ono, klasično, ne znam. Ja, brate, ko važi, ja ga, brate, potapšem po namenu, tako. Zato vi imate problem sa mnom, gospodine, brate. Okrenem se, izađem iz učionice. I matori, 20 minuta nakon toga, ja dobijem poziv, dođem u kancelariju da me on šalje kući, brate. Brate, vraćaš se kući, treba se vratiš kući. Na kamatu. Na kamatu, brate. A ja nemam para ni za kartu, Boris. Nemam para ni za kartu i u tom trenutku mi drugarica, brate, koja u Londonu pošalje, da mi pare za kartu, ja se ništa kao vratim u Srbiju, brate, vraćaš se, nemaš dinara. I, brate, dužan si, razumeš, ali nisi više dužan, koliko si bio. Koliko je naraslo na kamat? Pa ne znam, brate, na nekih, pa koliko sam uzeo, brate, 2,5-3 hiljade, ja mislim da nas na nekih 6-7. Nakon koliko, nakon par mjeseci, koliko to bilo me? Pa, brate, bilo je, znači ja sam to uzeo, brate, u novembru. I, brate, ja, april, maj, otprilike, brate, eto, toliko, brate. Tako nešto, zato što on je rekao, ne dajem, razumeš, ali kao, pošto nije u tom trenutku niko teo da mi da. Jer ja koga god sam pitao, brate, visi u fazonu, ti si klinac, nemaš ništa, brate, možda da nam vratiš, brate, nećemo to da ti radimo. I, brate, ovaj kao momak mi izađe u susret i uglavnom, brate, ja kad sam se vratio, i kao, ajde vratim, tu mi ljudi neki obećali para, kao moji drugari, da će mi pozajmiti da mu vratim, međutim, brate, banana, niko mi nije, brate, pomogao u tom trenutku i ništa šta ću. I ja, brate, ga lepo pozovem, iskreno mu kažem, ako, brate, slušaj, ono, a ako ti to možeš lepo meni stopira, ja ću tebi, brate, isplaćujem par mjeseca, ja ti suprotno ne mogu vratiti pare, brate. A opet, znači, ono, kad si u malom gradu, svi se znate, nema potrebe, razumiješ, za tim tako stvarima. I on je, brate, tu meni stopirao, stvarno ispao korektan i, brate, ja sam to njemu vratio, ali, brate, radio sam, ono, neke individualne treninge malo, radio sam kod Ćaleta nešto u farbari, radio sam kod Keve nešto u pet shopu i, brate, uveče sam išao da radim u fabrici kartona, ne, u fabrici papira, izvin. Šta si radio tamo? Pa, brate, radiš u proizvodnji, ono, mislim, klasičan posao, ne znam, ono, zajebano je, brate, mislim, ja cenim te ljude, jer opasno je, brate, koliko god ti tebi to deluje, brate, znaš, ti ste ga, treba se podvučeš pod mašinu, brate, kad pukne papir, i, brate, da uzmeš papir i da ga ubaciš u valjak. Aj, brate, pali, ono, znači, može ti se desi svašta, brate, razumiješ, ono, sve je vrelo oko tebe i tako to. I zajebano, jebi ga, brate, i tu sam ja radio, brate, eto, 3-4, brate, posla, nemam pojma ni ja, i nekako, brate, ja skrpio te pare, brate, i vratio momku. Kakav bi osjećaj kad si isplatio to? Pa, brate, pravo ti kažem, ne znam šta bi ti rekao, brate, jer nekako bio sam ponosan na sebe, a opet, brate, s druge strane, znaš, ono, vraćati nazad sećanje, brate, da ti nisi uspeo. Znaš, meni je, brate, taj London momentalno bio, brate, neuspeh, razumeš, kao, cijel život ti govore da nisi dobar za nešto i cijel život ti govore, brate, pune ti glavu da si nesposoban, nemam pojma ni ja da si lošiji od drugih i onda, brate, sad ću ja da odem se pokažem svima, brate, i ti se vratiš i ne pokažeš se nikome, brate, ono, samo se razočaraš u sebe. I nemam pojma, brate, generalno, čak se i ta žena koja je bila, nemam pojma, ni ja rekruter ili šta već, brate, organizator tamo, ne znam ja šta, menadžer, i brate, treba mi vratiti kuće, mi vrati papire, kaže, zašto ti ideš, kaže, ti imaš najbolje ocjene, brate, u razredu. Ja reku, oni su meni rekli da sam ja pao sve, kaže, ne, kaže, ti imaš najbolje ocjene, kaže, svuda imaš maksimalne bodove. Ja, brate, sad blame, i reku, brate, ja moguće, i brate, zove ona njega, tog Vejna, i kao, izvini, kao, zašto vratiš momka kući, mislim, vidim da ti je po ovome najbolji student trenutno, mislim, momak je bio dobio i brod i sve. I on, brate, ono to kao, mnogo je arogantan, kaže, bolje ja da ga vratim kući, kod nas uvijek može da se vrati, kao, a menadžer kad te vrati, brate, sa broda, to ti je to kraj, brate, ne možeš više nikada radiš za Steiner. Ja, brate, u tom trenutku, reko, mogu da se vratim, može, ja reko, top kad je sljedeća grupa, ona kaže, za 2 mjeseca, reko, eto me, brate. Ja, brate, kući, brate, dok sam sve to radio, ja učio, brate, sve to. Jer sam dođen tamo prvu nedjelju i, brate, da odvanim. Znači, ponovo u London. Da. Znači, to mi je bila, brate, ono, odluka i rekao sam, brate, ja idem vamo, ne znam šta, ne interesuje me ništa, rekao, idem da ih izgazim sve. Rekao, ima, pokažem da sam način. Iz inata, brate, puklo me, šta ću za pare, pozajmit ću opet lik. Imam lika. Imam tamo, neko može mi sve nešto preko veze.
I brate, nemam pojma, prošlo je to neko vrijeme, ja njemu isplaćivao pare, ja nisam stigao brate na tu grupu za 2 mjeseca, rekao ja on sljedeći ću, kontaktirao sam tu ribu brate koja je radila brate intervju sa mnom i kaže može, kao imaš i da mi ona datume, nemam pojma, ne, oktobar, sljedeći januar, sljedeće godine i tako nešto. Ja rekao to preko sad ću ja u oktobru, a trebao sam brate tad idem nešto ranije fazom u julu, nemam pojma ni ja. I brate, ništa, vratio ja pare, brate, i počeo da radim malo te individualne, ljudi po Brenovcu se javljali, ja napunio, brate, ono, klijentelu, top 10, 11, 12 ljudi, brate, u malom gradu, razumeš, super, i kao se zove, meni tu kao padne na pamet, rekao, a drugar mi je, brate, ono, najbolje pričao, kao, probaj taj Instagram, probaj društvene mreže, šta pričaš, da ovo, da ono. Znaš, brate, ti kad si iz male sredine... Sramota ti da se eksponiraš. Brate. Pa tako je, brate, ne smeš ništa, razumeš, ono, trip ti, nemam pojma ni ja. Svi će nešto da te spredaju, da te gledaju čisto prikriju. Kažu, vidi goj, snima se. Da, vidi goj, gubi se, brate, znaš, mento. Tako tu uvijek ide. I ništa, brate, aj kao krenem da postujem, brate, na Instagram. Ovo, ono, brate, mjeseci prolaze, brate, ništa. Ono, ja stojim na fazom 200 pratioca, razumeš? Svi ljudi koji me poznaju, buraz. I kao se zove, ja na tom trenutku krenem, brate, držim nekim drugarima, brate, treningi u Beogradu i onda sam išao relacija, brate, Obrenovac, Beograd. Držim, brate, tipa, ustanem ujutru u 5, brate, držim treninge od 7. I, brate, od 7 do tipa 12, u 12 sedem na bus, odem, brate, u play na Banovo brdo, održim, brate, 2-3 treninga, sedem u kafić, popijem kafu, vratim se, držim 2-3, vratim se za Obrenovac, tipa oko 8, brate, i 8 do 10, brate, držim još 2 treninga. I, brate, ono, sastavljam malo kraj sa krajem, brate, ja i moja devojka u tom trenutku, brate, kao da isplatimo stan, jer, ono, stan mi je bio, nemam pojma, nije, tipa 250 evra, ne znam ja. Jebi ga tu ono sve što ide, meni su trebala brate u nekom trenutku da kupim kola. Jer... Koliko su bili trenizi tad? Pa brate, ja sam naplaćivao u Obrenovcu, znači ovaj bajan mi uzimo tipa 30%. I ja sam brate naplaćivao 100 evra u tom trenutku treninga. Znači to je bilo, koliko sam ja dobio, 70 evra. Po treningu? Ma ne brate, za 12 termina bilo sam. Ti kuriš 12 sati za 70 evra brate. Ej, brate, meni je tako bila relacija, brate, ono konstantno, znači gineš... Pa da, ti tu ne možeš da napraviš matematiku. Pa ne možeš, brate, znači ti da radiš tu, koliko, 120, znači 10 ljudi, brate, to ti je 120 sati, i ti 120 sati imaš 700 evra. Au. No ja gledam kao kako termin 100 evra, 70, to je bombonica. Kao. Pa to je, brate... Depo satu, a? Pa, brate, depo satu. Da sam u Americi, jajte. Ili u Londonu, a? Ili u Londonu, brate. Međutim, brate, kažem ti, znači to je 700 evra, brate, ti se polomiš, razumeš, ja radim, brate, od jutra do sutra. Meni tu samo, mislim da mi u tom trenutku ni nedelja nije bila slobodna, brate. I ništa, brate, tu se dešava neki trip gde ja, brate, sa tom djevojkom sam, ona dobila posao, nemam pojma ni ja, u BG-u i gde sam ja u fazonu, slušaj, brate, idem u BG. Eko, ne mogu više putujem, ja za ovih par klijenata, rekao i tebi je bliže, dobra ti je plata, bolja ti je od moje. U tom trenutku rekao idemo, brate, u BG i to je to, brate. I ona kaže šta će s ovim klijentima, ništa, brate. Nema, brate, neću ništa s tim klijentima, brate, prestat ću im držim trening. Brate. Znaš, kada budu krenuli da broje sad, kažeš. Ne, ima da izbroje milion puta, aj sad ću probam da iskuliram. Ma ne, evo je opušteno. Ali, uglavnom, ništa, mi odemo u Beograd, kirija, jel te, skuplja, ja manje klijenata, ona nam pokriva sve u tom trenutku, mislim, većinski deo. I ništa, ono, ne znam, stojim u mestu, baš dugo sam stojao u mestu i tu si ispostavio, ono, brate, giveaway, što je bio. Znaš, ono, okušaj sreću, nemam ti pojma nije šta. Grupni ovaj giveaway. Znači, ono, prati 50 influencera, ti influenceri će dobijati, ti da bi ušao u giveaway, ajde kao zapratiš... Ti platiš nešto. Da, platiš 100-200 evra da bi ušao tu, nemam pojma nije. Ja, brate, rekao, koji problem, brate, šta ću ovo, ono... Koliko si tad pratilaca imao? Pa kad sam krenuo, prvi giveaway ja sam imao, brate, možda 1400, tako nešto. Buraz. Prolazi prvi giveaway, ja na 12 soma. Rekao, wow. Krenuo biznis. Da, krenuo biznis, sad će tu da se prave pare, ono, rekao.
kada ono ništa, vrate, niko ti se ne javi opet mjesecima, ja drugi giveaway, pa, treći, pa, četvrti, pa, i tu kao krenuo posao, ja nekih 40 oma pratioca, ludilo, nemam pojma ni ja, Kim Kardashian zvezda, ne znam, a ono, ide, ovo ima ok klijenata, to je to, malo mi krenulo, prebacio sam se za drugu teretanu i krenuli ljudi mi se javljaju konačno za online. I nemam pojma, meni online u tom trenutku bio neki 50 evra i ništa, ono, gledao sam drive što više, znači to je bukvalno bilo, ustaneš ujutru, znači ja sam u treninge od 7 u playu i tada u tom trenutku na Zvezdari, ustaneš, vrate, u 4-5 ujutru, radiš online do 7, kreneš, u 8 ti je prilike trening, onda imaš treninge od 8 do 12, pa vrate, pauza, sat vremena za kafu, pa imaš onda treninge do 9 uveče, gdje tu već dođeš kući i radiš online, brate, do 2, zaspiš, opet ustaneš u 4. Znači, ja sam u tom trenutku... Izgoreo. Brate, ali ne mogu kažem izgoreo. Ja sam, brate, tako gazio, boga mi, 2 godine, brate, ako ne i 3. Znači, stvarno sam bio spreman da izginem, brate. Znači, a zbog čega si bio spreman? Ne znam, brate. Ne znam, zato što... Šta ti je bio cilj? Šta si teo? Nisam imao cilj, brate. Bukvalno nisam od sebe svom samo da napravim neke pare. Da se dokažeš ili da... Pa očigledno, brate, to je problem cijel život. Što sam, morao sam u nekom trenutku da se dokažem, razumeš, mojim roditeljima, okruženju, sebi pogotovo, znači sebi najviše. I znaš, onda kada ti konstantno postavljaš rezultate, dobiješ feedback ljudi, bravo, brate, nemam ti pojma ni ja šta i svi te ono... Svi su tu, razumeš, za tebe, podržavaju ti, guraju ti posao. Osjećaš se lepo, ja bih ga, mislim. Samopouzdanje raste. Pa da, samopouzdanje raste, svašta nešto top. Ali opet je to ono, radiš bez cilja, brate. Praviš ti pare, ali mislim, šta ćeš ti radiš tim parama? Razumeš, ti da ih staviš u banku, ne isplati ti se. Da, mislim, nemaš, razumeš, neki cilj. Samo ajde, brate, daj. I, brate, pregoriš. Mislim, meni se desilo da sam pregoreo kad ove godine. Ali dobro, to ono, ima vremena dok dođemo dotle. Ali u svakom slučaju, kažem ti, znači, ono, sve sam to radio bez nekog konkretnog cilja. I onda se desilo da sam se smorio kako mi ide profil. Znači, ono, kao imaš 50 oma pratioca i uraz imaš 200, 300, 400 lajkova po slici, na 50 soma, šta je, vrate, to nije ništa. To je uzrok tog giveaway-a, zašto? To, tako je, vrate, pratite publika koju ti ne zanimaš, razumeš, nego eto, zapratite... Dobili smo iPhone. Da, dobili iPhone, dobili Mercedes i Terra. Koje su to gluposti? Ljudi, ako slušate, ako vam nude grupni giveaway, znači da vi uplatite pare, znači oterajte ih u... Ne, definitivno, brate, najveća glupost koju možeš da uradiš za tvoj biznis. A influenceri tu promovišu, ajmo sad, ja delim auto. Influencer je malo, manje, malo, ono što znam, boli huvo. Znaš, oni su influenceri, njima je bitno da ih ljudi prate. I to je to. Ti, brate, dok s druge strane koji imaš biznis, tebi trebaju konkretno ljudi iz svoje niše. I to je to. To su jedini tvoji kupci, to su jedini, brate, ljudi kojima ti treba da pomogneš. I da nađeš način, komuniciraš sa njima i da im budiš što više od koristi kao preduzetnik, biznis, sve jedno, razumeš, šta god da si, treba budiš tu za njih. A kao influencer, slušaj, brate, ja ću sad ti reklamiram ovu čašu, to će ti biti dva somića, ja pijem iz čaši. Šta si ti, brate, što piješ iz čaši, pod mu. Znaš, ono, treba daš neku konkretnu značaj. Doćemo baš i do influencera tu imaš. To je ono što si ti nisi pričao, brate, baš o tome. Za buvljak influencera. Buvljak influencera. Ja sam radio par tih LT influencera, vrati, primjeti se razlika, znaš, ono, kao daš 300 evra i dobiješ ti tu, brate, 100 pratioca, nijem ti pojma ni ja, ili ne dobiješ ni 100, a, brate, njihova interakcija sa tobom, sa tvojim proizvodom, nula, brate, nema, razumeš, samo ti bleje tu kao, ono, shadow botovi neki, to je to. Znaš, nebitni su ti, ne znam ni zašto te prati, pravo ti kažem. I da, brate, tako da definitivno ono treba, ako već radiš taj neki online biznis, treba pažljivo i nema, brate, preskakanja. Ja sam mislio da taj giveaway će meni da učini čudo, međutim upropastio mi je profil i, brate, ja sam krenuo profil iz početka. Znači, ono, 50 soma, ja znam još kolega koji su učestvovali, to oni nisu htjeli da krenu profil, ja sam, brate,
rešio da ga krenem. Je li bilo to teško, ono, sa 50k krećeš ponovo od nule? Jeste, vrati, ja sam krenuo, taj profil bio u januaru i nisam, postavio se možda dva puta i nisam više postavio. Da tipom aprila, nemam pojma ni ja, jer ono, nemam, ne znam, onda se desila korona, ja sam imao vremena, neko, aj kako, brate, da radim na ovom profilu, tralala, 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 onda sam uzeo tvoj kurs. I, brate, tu se dešava, brate, ne, znaš ono kako ljudi kažu, kao imaš jednu šansu, imaš jednu rečenicu, jako je bitno da slušaš devojku kad priča, da bi bila zadovoljna, tako nešto. I onda, brate, ja slušam tvoj kurs i dolazi rečenica, jako je bitno da obratite pažnju na sevoje, da vidite šta ljudima znači od vašeg kontenta, jer onda znate u kom smeru idete. Ja rekao, dobro, ako ja nemam pojma ni šta su sevovi, ako ajde da mi ti su tu nešto objasnio. Ja ulazim u sevo i gledam postoje, rekao, ma ovo ništa. Prvi, drugi, peti, šesti, deseti. Ulazim, brate, poste sam nešto komentarišao za glut. I, brate, 700 sevova, ja tipa 1300 pratio, 1400 pratio sam na tom profilu. Rekao, me zajebaš, to ja, brate. A ono se ostali 50, 20, 30, nebitno, razumeš. I, brate, prolazi vreme, ja dobijem još nekih pratilaca, dođem do 3 soma i ja tu izbacujem video trening za gluteus. I, brate, na 3000 pratioca, 2400 sevova. Ja rekao, brate, ovo je ludilo, ovo je 85%. I ništa, brate, tu polako ja krećem, gladim taj profil i meni na pamet pada, rekao, mogu bi ja da vidim sad svi bacuju ti neke kurseve, trening programe, vidim šta djevojke mnogo interesuje, znam da sam dobar u tome da jednostavno nekome napravim taj gluteus, jel? Rekao im da tu nema kod nas na prostoru i rekao, ajde, brate, da ja jednostavno napravim taj moj neki kao prvi kurs, prvi masterclass, ovo ono. I tu je krenulo, ja sam ga napravio, nemam pojma, sam imao oko 10 soma možda pratioca, tako nešto. I krenula je tu prodaja, ono, kao, ok, razumeš, ja sam baš bio hajpovan, mislim šta, ja sam u prvih, koliko, 24 sata imao se 40, za 32 evra, čini mi se, slagaću ti, možda nekih, ne znam, brate, 200 prodaja, otkud znam, ono, bio sam sam. Bilo nenormalno, da. Da, brate, baš sam bio srećan, ja bih ga našta su prve veće pare, kao, jao, bravo, brate, strago mi da me ljudi cene, ovo, ono, da ih interesuje moj content, da mi veruju. I stvarno, mislim, i dalje se držim, brate, toga da sam realan. I ništa, brate, poslije nekog vremena sam kontaktirao tebe, video si kako je išlo, išlo je dobro, kako se zove, poslije toga sam ono zatvorio prodaju, brate, glut kursa, spustio cenu i, brate, to se završilo sa nekim jako velikim brojem, brate, prodaja, gdje sam ja bio jako zadovoljen za neki, jel te, fitness program, mislim, ono, znaš, uvijek možeš da imamiš trenera, da daš kod trenera, znaš, ti opet kad kupuješ program, to se u Americi, brate, ako si čitao forume, netu, ovo, ono, svi buše te programe, kaže su loši, zato što ovo, ono, mislim, programi nisu loši, programi su jako dobri, ako ti umeš da ga napraviš, brate, znaš, ti ako ne umeš da napraviš, brate, ti kao trener ćeš biti loš, razumeš, bio ti na online-u kod mene, ja ako sam loš, ako ne umem, napravim program ovako za globalno tržište, ja neću da... Tako je, ni uživo, a još manje samo tebi na online da napravim, jer ako ja ne znam, razumeš, sa generalnom populacijom, zamisli ti mi dođeš sa nekim problemom. Šta ja radim? Te gledam belo kotela, kažem, važi, daj mi pare samo ti da ja radim to. Mislim, masu ljudi to radi, brate. To je danas problem u fitness industriji. A koliko je to fitness trener? Danas svi... Brate, nešto kako ja kažem. Ako izgledaju pristojno, već su fitness treneri, dovoljno je. Ma, amatori, nešto kako to funkcioniš, da će ti prva vena na bicepsu i vidiš ono gledalo. Ja sam certifikovani nutricionista i trener, ide gas. I onda, brate, ti sad staneš, brate, mislim, ja to kad sam krenuo nije bilo toliko ljudi. Sada malo, brate, plan ishrane u DM-u, plan ishrane, 28 dana challenge transformacija, ludilo što ljudi pišu na profilu. I sad ih, brate, ima generalno više nego, brate, kasira po svim prodavnicama u Srbiji. Znači, sad je ono... Biti trener i nutricionista, top. Ali to šta je to, ulazna barijera niska? Šta treba da se slikaš samo, plus ako si... Ne znam, brate, to je neki fazon... Ne znam, brate, ja prvo kada sam ja to počinjao, ja to nisam ušte gledao kroz profit. Znači, ja sam to počeo jer ja sam video post toj nekog trenera s kim sam ja završio kurs, znači taj moj prvi, koji, brate, je
delio takve dezinformacije i nebuloze, ja sam bio u fazonu, a ko on može? I ima, brate, 40 soma pratioca. Sad ću ja od nule, ima, brate, da ga stignem, ima, kažem, brate, te stvari nemojte da radite. To su laži. Jer, znaš, ja gotim prodaju, brate, ali budi realan to što prodaješ. Nemoj, brate, da podvaljuješ. Prvi, drugi, peti put. Pročuće se, brate, završit ćeš u kanti. Znaš, ne ide, brate, zajebo si ljude. I to jednostavno ja ne podržavam. Onda sam bio u fazonu, sad ću ja, brate, napravim profil, sad ću ja da ispravim krive drine. Sad ću ja budem taj trener koji će da full on hejtuje. Tako je počelo u suštini. Ja sam kao, jel te hejtovao na masu stvari i onda su ljudi potumačili da sam ja hejter. Međutim, brate, tu imaš ono, tačno moju publiku, pošto, na primjer, ja nisam, ja generalno za sebe na fitness sceni smatram da me ljudi ili mrze, ili, brate, obožavaju. Ne postoji niko, brate, na sredini. Zato što, brate, mislim da sam surovi da kažem dosta, brate, iskrenih i realnih stvari, bez ikakve dlake na jeziku, bez uzdržavanja, pričam o temama kojima niko neće da priča, niko ne sme da priča, vezano za zdravlje i za sve, kao se zove. I ljudi se povezuju s tobom. Tako je, razumeš i vide, razumeš, ok, on moma hoće stane za to, treba ga podržimo. I meni je jako drago za to, jer jebi ga, brate, tu se vidi da ono što si se godinama trudio, razumeš, da nešto uradiš, da to zapravo, razumeš, pije vodu i da ti zapravo kroz posao taj koji ti radiš, ti se osjećaš jako ispunjeno jer ne menjaš ništa kod sebe. Znači ja, brate, kakav sam na Instagramu, ja sam takav sad i u tvom podcastu, ja sam takav i uživo i to je to, brate, razumeš. Dobro, možda se malo stidljivije uživo. Ali suština priče, isti sam, brate, ne pretvaram se za te društvene mreže, realan sam, iskren sam i uvek, razumeš, gađam, brate, to. Tako da, ono, poenta cijele priče, brate, meni je tad, brate, jedna rečenica, brate, tvoja, razumeš, promenila perspektivu, brate, dosta na posao i na što ja treba da obratim pažnje kada ja radim nešto što, ono, brate, ne znam, razumeš, možda sad će neko da čuje da sam ja to pročitao oko tebe i on je sad čuo od mene i možda to njemu sutra pomogne, razumeš, za posao. Tako da, brate, je to bio prvi dodir sa digitalnim proizvodima? To je, kad kažeš digitalni proizvod, razumeš pod kurs, ali da. Pa kurs. Da, pošto imao sam online mentorstvo pre toga, ali to nije digitalni proizvod, ali to je usluga. Ali da, to mi je, brate, bio prvi digitalni proizvod. Znam, ja kad smo pričali tad, kad sam vidio koliko ti radiš, koliko je tu treninga, ti ja sam ti rekao, ti ćeš da pregoriš, iako si pregoreo prije toga, i onda kad sam vidio da imaš ti taj potencijal, da ti to prebaciš i ti si, mislim, sam tu video i sad si to korigovao. Sad je dosta drugačije, sad se cijela ta situacija malo, ono da kažem, okrenula. Generalno sa te biznis strane, mislim, ja i dalje radim dosta, i dalje radim ono online sa klijentima, ne držim do duše više individualne, tu si da se onda sam otvorio teretanu, jel te, to je na primjer, pošto sad sam u biznis pričama smo, jel, to je bio, brate, moja prva konkretna biznis ideja, da ja otvorim, brate, neki studio zatvorenog tipa, će dolaziti samo klijenti sa nekim i, brate, to je moj prvi neuspjeli, brate, biznis, jel? A što, ne uspjeli, zašto? Pa, brate, znaš kako? Čekaj, izvini, ajde, prvo, koju si ideju tu imao? Kako funkcioniš te teretana? Koliko ćeš ti tu klijenata zarade da imaš? Pa, ideja je bila, znači, da si naplaćio 15 eura po treningu. Ja, na primjer, smatram da je to korektna cijena, da nije ni previše, da nije ni premalo. Za individualno? Individualno, okay. Znači, jedan na jedan. Nije ni previše, nije ni premalo, s obzirom na, iskreno, ja smatram da imam veliku količinu znanja u fitness industriji i da jednostavno mogu to da naplatim toliko, jer kod meni će uglavnom se javljaju ljudi sa problemima, sa hormonima, policističkim janicima, metaboličkim poremećajima, nemam pojma, ja diskus hernijom i tako dalje, i ja jednostavno znam stvarno sa tim da radim, znači ne da radim, nego konkretno stvarno da radim i da rešim, ja imam, razumeš, ono rezultati i to mogu pokažem, nije nikakav problem. I, brate, bila je ideja da tu ja i taj kolega, brate, krenemo i, brate, vremenom da zaposlimo nekog, otvorimo još neki studio, 3-4, brate, i da tu ima po BG, ono, par lokacija. A čekaj, izvini, ali bila je ideja da vi držite te treninge, znači, otvorite? U startu mi, i poslije se zapošljavaju, brate, ljudi. Međutim, ja ti kažem, ne uspjela, jer, ne znam, brate, ja sam za to, ako se kreće u neki biznis, brate, da si ti jedini vlasnik tog biznisa, da se ti jedini pitaš. Znači, U startu posebno. Generalno za posao. Znači, ok, da ti poslije imaš savjetnike i to, da ti slušaš ljude koji rade za tebe, to je jako bitno, ali to ću poslije da ti pričam kroz speech.
Ali generalno smatram da u tom nekom početku jako je bitno, brate, da si sam. Da ne zavisiš, brate, ni od koga i tako dalje. Jednostavno smatram da taj moj kolega, brate, nije jebi ga za biznis kao ja i nije... Može drugačije motive ima. Pa tako je, brate, znaš, nisu svi, brate, motivisani da fitness zaživi, brate, u ovoj meri kao ja, u smislu da brate, sve što ne treba, brate, se eliminiše, jer ja sam u tom fazonu, brate, sve laži, sve gluposti, želim, brate, da nestanu, želim da bude samo real deal priča, brate, i stvarno samo istina i da se ne širi nikakva nebuloza. I ja bi ga nismo mogli jednostavno da izguramo to. I dalje postoji studio, lepo radi, imamo tu, brate, dva zaposlena momka koji rade i to je to, ali se nećemo jednostavno širiti kao se zove dalje. Sad nije to kao neuspeli biznis, jel? Nego jednostavno nije otišao da sam ja, brate, zacrtao od ovde. Znači, prošlo je ovo, znači 2 godine da ga mi faktički imamo, moja ideja 2 godine, brate, da imam bar 3 teretane sada. Nije uspela, brate, ostala je jedna. Možda je bolja stvar da je to zaživjelo, da li bi došao do ovoga što danas radiš? Potencijalno ne bi, brate, zato što, znaš, imao sam tu malo vremena i mogu sam dosta da razmišljam. I šta znam, znaš, ono, kad si klinac i kad se baviš bodybuildingom, tvoja želja je da imaš besplatnu članarinu i, brate, da imaš besplatno sponzora. Znači, one suplemente, da se rokaš i to. Imao sam ja sponzora u nekom trenutku, međutim, znaš, ono, nije mi odgovaralo da meni diktira neko, kaže da objavim šta da objavim i to za ne neke pretarano velike pare. Mislim, skoro nikakve pare, brate. I tu je, brate, krenula ideja, znači, taj glut kurs je prošao. Dobro, ja sam bio jako zadovoljan i ja sam, brate, generalno gledao, ono, mene uglavnom prate samo žene. što je top. Mislim, drago mi je, jer žene imaju mnogo više, brate, zdravstvenih, mnogo su više sklone zdravstvenim problemima nego muškarci. Znaš, hormoni ima ovako od nama, stvarno. Muškarce moraš da zgaziš, brate, da bi zeznuo hormone. Baš moraš da ga izgaziš, da ga maltretiraš, a ženu malo nešto, brate, ćao, odoše hormoni, dobije insulinsku, problem sa štitnom, nestane ciklus od stresa, ovo ono. I meni je to jako drago, zato što se ja generalno okrenuo toj priči, da kažem, tom nekom oporavku, razumeš, žena, devojaka. I, brate, shvatio sam da dosta devojaka u cijeloj priči, posle, razumeš, tog kursa i kako su mi se, kako su, pošto su devojke, jel te, uzimale, shvatio sam da su needukovane, brate, za suplementaciju. I da, brate, nijedna ne zna ništa. Muškarci znaju, brate, znaš, ono... Prate, bildere ili... Pa to, znaš, hoće da se rokne, brate, nečin da bude što da, veći, što jači. Da, neki steroj da se... Pa to, i, znaš, čita, brate, on tu dosta. Nema šta. I ništa, tu je nastala moja ideja da bi ja voleo da pokrenem fitness brand u nekom trenutku svog života. I tu sam držao neki individualni trening i tu je krenulo igrom slučaja, brate, ja nisam imao tu teretanu još uvijek, nego sam držao ovako privatne i tu moj klijent koji se bavi distribucijom, tačnije uvozom, izvozom, kako što kažeš, špedicijom, ja bi kažem, voleo bi jednog dana imam svoj brand i ono kao, pa ja znam nekog lika tu u Srbiji, kao preko pravi svoj brand i uvozi ga ovde. Ja rekao, šta radi? To može, brate, mislim, ja nemam pojma, ja Dudu, brate, znam da objavim sliku na Instagram, to ne umem ni da googlam, brate, debil. I ništa je, on kao, tako, koja je cena, on kao, sad ću baš da ti vidim, jer ako, pa dobro, nije loša cena, ovo, ono. I, brate, tu prošlo godinu dana, ja nisam ni razmišljao o tome, nemam pojma ni ja šta. I ne znam, ja sam pravim Glut Kurs 2 i nemam pojma. Klijentkinja neka mi pošalje i kaže ovo da okačiš kao reklamu, pogledaj šta smo napravili za 6 mjeseci saradnje, kao perfect pitch. Ja rekao da, tra la la, i ja, brate, odavde zabadam, ja rekao, to je to, ideja za brand, brate, pitch perfect, zato što, mislim, htio sam da napravim nešto što će biti orijentisano, brate, prema djevojkama, prema njihovim potrebama i prema edukaciji njihovoj, razumeš, za njih. I ništa, brate, tu sam bukvalno bio u fazonu, ok, ajde krenemo polako sa svim što treba djevojkama. Znači, to su bile, nemam pojma, nijem, u početku trake, protein,
razumeš i to, mislim, ono, generalno cijel taj kontakt sa tim distributerima je trajao, brate, 9 mjeseci. A šta je tu bilo kontakt, a šta si ti njima rekao, hoću da uvezem, kako to izgleda? Brate, meni je prvo to bilo jako čudno, ja prvi put se, mislim, ja nemam pojma, razumeš, kao, ja kao kontaktiram nekog, ja kao treba da uvozim, šta, mislim, ja ništa ne znam, brate, bukvalno, klot, ono, debil, ne znam, brate. I ja njemu, brate, puštam poruku na mail i nema odgovora, brate, 20 dana. Stiže odgovor, tako, tako i tako. Odgovor ja, nema odgovora 20 dana. Rekao, brate, ovo on pije vodu, znaš, neozbiljno mi, treba da dam pare, malo ovo, ono, i ništa, brate, mi se tu čuli nekoliko puta, brate, preko maila i poslije toga imali Skype poziv. Oni nam tu nešto objasnili, on čovjek bio ono maksimalno nadrkan, ja se smorio. Čekaj, te Holanđeri? Da. Znači njih dvojica su bili Patrik i neko ime, brat, nemam pojma koje, ne, bukvalno sam mislio da žena. I uglavnom predstavili oni sve to, objasnili i šalje mi protein, nemam pojma ni ja, ja probam i top. Ja kažem, pošalje mi još uzoraka, on mi pošalje neki 15-20, ono bukvalno, uzoraka. To je bio probni neki? Probni. I brat, u međuvremenu ja aj kao tražim, razumeš, ako sam već rešio da uđem u ovo, ajde da nađem još ljudi, razumeš. Partnera ili? Pa ne. Ne. U tom trenutku sam definitivno znao da šta god pokrećem od sada sam i nikad ne želim da u moj bilo kojoj firmi neko bude vlasnik sem mene. Znači, to je definitivno moja odluka i pri tome ću da stojim do kraja života, jer stvarno sam imao jedno jedino iskustvo koje mi je stvarno jako loše. Mislim, nije loše, ali opet moglo biti bolje. U svakom slučaju, kontaktiram, nemam pojma, ja dobio sam ponudu iz Mađarske, iz Holandije, pa sam dobio iz Belgije, pa nemam pojma. Dakle, dobio sam nekoliko ponuda. Jesi tražio svima uzorke? Ili? Svima sam tražio uzorke. I tu sam testirao ono gomilu stvari i, brate, došlo trenutku... Čekaj, izvini, jesi sam testirao ili si davao možda nekome da probam? U tom trenutku sam ja od starta znao iz nekog nepoznatog razloga da ja želim sa Katarinom da pokrenem brand. Zato što meni je Katarina delovala jedina devojka... Katarina, koja je Katarina? Perumičić. Znači, ona je meni delovala kao jedina devojka koja može da promeni svest ženskoj publici, jer mnogo je vole devojke kroz... njen vlog, razumeš, ono, zato što je počela je stvarno devojka, ono, bukvalno iz šupe iz teretane i da nema ni dinara, razumeš, da sad ima svoju teretanu, ono, svaka je čast, razumeš, i veliki respekt za nju. I kažem ti, ja sam, razumeš, od samog starta znao da bih voleo sa njom da krenem nešto, tad Katarina nije bila čak ni do te mere popularna, niti imala svoje challenge, niti bilo šta, ja sam samo želeo da radim sa njom u tom trenutku, jer ona mi je delovala kao idealan predstavnik pića u tom trenutku. I naravno ostale. Ali, šta sam krenuo da ti pričam za... Presjekao sam te za testiranje, uzeo si uzorke iz Mađarske. I, znaš, brate, poslao sam im upit za cene i svi su ti poslali cene. Ja sad gledam, rekao, zašto je, brate, ovolika razlika? I pišem Holanđanima i rekao, brate, velika ti je cena, ono, ne... nisam, razumeš, zainteresan, dobio sam vamo ponudu. I on kaže, kao, imaš protein tu kod sebe, kao, imaš još uzorak, ako imam. Rekao, ajde, probaj ih. Probaj jedan, probaj su te drugi. Ja nisam mi obraćao pažnju. Ja probam ovo iz Mađarske. Brate, ja se nadu kao žaba. A stvarno kad sam pio, ja se nadu, nisam obraćao pažnju. Ako možda sam se prejao nešto, nemam pojma ni ja. I naduo se i neki svrab i ovo i ono. I probam ovo iz Holandije, ništa. I Katarina u tom trenutku, ili nemam pojma, nekom je klijenata rekao kao da baš ima ono problem sa varenjem, pogotovo tih proteina tog mlečnog, jel? I ja mu kažem, aj probaj ovaj. I on proba i kaže, brate, ništa. Kaže, ovo je prvi put posle 6 godina da probam protein i ništa. Ja rekao, ajde, evo ti iz 3 kesice isprobaj ti to 3 naravno na dan. I on testira se, ništa. I rekao, okej, okay, ima koliko je sati. Vidim ja ukusniji protein, stvarno, znači, ovi iz Holandije. Ja rekao, okej, ono, sam njemu poruku, kao, can we have a Skype call, ovo, ono, i kao, i ja ga pitam, ono, direktno, so what's the deal, brate? Koja je razlika koju ti meni možeš da kažeš kao neko ko se bavi proizvodnjom u odnosu na ostale? I on kaže, najbitnija razlika je odakle potiče sirovina.
ja sad, znaš, ono... Koja sirovina? Da, koja sirovina? Ja znam da, da za oblike suplementacije magnezijum citrat, ovo ono. Ja nisam znao da to ima toliko veze, razumeš, sa generalno prahom. Dakle, dolazi prah i kako se pravi i od koga se uzima i milion nekih stvari. I on mi kaže, sve ove whey proteine što ti vidiš i sve što ti piješ i sve što ti probaš, u Holandiji je najkvalitetnije. Ja rekao, zašto? On kaže, kao zapravo nije u Holandiji najkvalitetniji, nego najkvalitetniji ovaj što mi nabavljamo. Ja rekao, zašto? I on kaže, zato što krave, ovo je toko smešno, brate, zato što bukvalno krave koje proizvode mlijeko od kojeg se pravi, tralalala, surutka, svašta nešto, ona pase travu, brate. A sve ostale krave, ono, znaš, je big. Industrije. Tako je. Ja rekao, ako mi zajebaš... Daj slike mi kravu, daj. Bukvalno, rekao, ja me zajebaš, kao, no jokes, kao, evo ti imaš na papiru ovdje gdje je, brate, napisano, razumeš da mi možemo, tvrdimo za neke sastojke koje niko ne može druge ti truditi, kaže, evo ti idi u Ministarstvo zdravlja, proveri, idi, gdje god hoćeš, proveri, kaže, vidi da li drugi to proizvođač pa ti ono, okej, okay, vidim, on stvarno, niko nema, razumeš, taj neki papir gdje oni govore, nemam pojma kakav je proizvod. I rekao, okej, okay, vratite, šta da radim, ajde, pokrenut ću ja to, uzet ću, a stvarno razlika u cijeni bolest, znači, tipa, ja... Jel duplo bilo ili skoro? Pa, brate, nekom je bilo više duplo. Znači, ja, onako najotvorenije, znači, ja platim, brate, TV sa krajnom cenom, nekih 24 evra za uvoz, ja sam dobio ponudu za 8 evra. Da mi dođe ovdje. I znaš, brate, mislim, to je ono što ja, mislim, meni je bilo tu jako bitno to što ti kažem ja za žene, da se shvati, brate, koliko su one zapravo osjetljive i koliko su njihovi organizmi osjetljivi. I generalno, ne bih voleo sutra ja koji se toliko zalažem za neku real deal priču, dođem i prodam ti krš proizvod. Ne ide, brate. I onda sam bio u fazonu, okej, okay, ne moram, brate, da zaradim, ne moram da se... Altruista. Šta kažeš? Kažem, altruista, pomažeš ljudima. Da, ostao sam, razumiješ šta kakav sam. I onda sam rekao, okej, okay, znači imaće premium proizvod, ništa me ne zanima. Ja u tom trenutku, mislim, čak nisam ni gledao nešto pretarano cene. Ono, malo sam možda nešto pogledao kao konkurenciju, bio sam u fazonu, brate, oni ga nabavio realno po toj cijeni. Ne, po tih 7-8, ne mogu, brate, ja tu sad nešto mnogo ni da pucam gore, ni dole, nego ajde, znaš. I ostavio sam tu neku cenu, to je dalje ono smešno zarada, što da radim, ali, brate, kakav tu sam... biznis bio, jebote? Pa, brate, ne moraš da zaradiš na tom proizvodu, razumeš? Imaš zaradu to na drugom. Reci. Imaš zaradu na drugim stvarima. Naravno, i te stvari su kvalitetne, samo jednostavno potražnje u svetu nije tolika. Tipa, nemam pojma, ashwagandha, D3... i tako dalje, šta sam već ono uvezo i šta tek planiram. I mislim, to je isto skupa sirovina u odnosu na druge ponude koje ja imam i dalje su je, oni drže toga, ali opet nije toliko skupo da ne mogu da zaradim, da zaradim ti 4-5 evra po prodatom, to je stvarno smešno. Mislim, ja se nadam sutra kad porastem i kad im poručim 30.000 komada da će oni meni to spustiti, razumeš? Ja imam na tom, ali ostajem definitivno pri tome da ako želiš dobar brand i ako želiš da zaživiš u, da kažem, jakom tržištu, faktički ti si neko ko ne postoji, znači ti tebe neko iz Google, ti ne postojiš, brate, ja sam sve radio ono od nule, od minusa, znači smišljanje loga, ambalaža, tekst pozadi, ukus, svašta nešto, razumeš, svoje slike, svoji influenceri, svašta nešto. A ti, brate, imaš tržište gdje, brate, ljudi, ono, ukucaš Yamamoto, brate, njega predstavlja lik koji je, ili fitnessnica neka koja imaju po 5, 6, 7 miliona pratioca. Razumeš? I ti ulaziš na tržište sa proizvodom koji nabavna cena košta IHH. 24, ja ga prodam, lupim za 24,5, ja ga prodam za 37. A neko može da nabavi proizvod za 5. I da ga proda, pa brate, oni da ga prodaju za 15. On tebe tu automatski gazi na tržište. A ne prodaje ga za 15. Ne, prodaje ga za 15, prodaje ga koliko ga i ti prodaješ. I oni imaju trošak za marketing, mogu da buše. Mogu da te ubiju u marketingu, bukvalno. Pa šta si ti onda tu razmišljao? Ok, to sve, ali kako si ti razmišljao da se probiješ tu? Brate, na prosto, prvo na to što sam izabrao žene.
To je jedno. Drugo što ljudi znaju koliko sam devojaka vratio ciklus, koliko devojaka sam rešio insulinsku rezistenciju i svašta nešto, imaju poverenje u mene. I to je opet ono, znaš, što ti gradiš, brate, da. Kao ti. Znači, mora krene, brate, od tebe. I tu preko Katarine, što kod Katarine imaju, kao se zove, poverenje i svašta nešto. I onda, jednostavno, na feedback ljudi. Znači, ja slabo viđam feedback od neke druge suplement kompanije uvoznika ovde u Srbiji. Tačnije, nikad nisam video feedback, brate, njihovih klijenata. Znaš, evo ja, brate, kolagen. Brate, rešava probleme sa kožom, masu devojaka šalje pre i posle slike, ruku, strija, nemam ti pojma ni ja šta, razumeš? Vitamine za kosu, masu devojaka šalje kako im, brate, ne opada više kosa, izrasta im nova, razumeš? A kako se reklamira kolagen, to jest kako ga ti reklamiraš, za šta? Zašto kupuju? Kolagen generalno za rast kose, gušću kosu, za kožu, znači to je... Znači, za rehabilitaciju kože. Znaš, ono kao da ti sedi bubuljice, akne, nemam pojma, nije neke osipe, kako se to kaže, ekceme i tako nešto. I jako je bitan, brate, za kosti, jer ti posle 20. godine počinješ da gubiš jednostavno taj neki tvoj kolagen i ti najbolje bi bilo da ga unosiš, razumeš? Mislim, ne moraš. I dosta dugo sam ja bio, brate, skeptičan za taj proizvod, kao i za vitamine za kosu, zato što opet ja dolazim sa... gledam kroz fitness, kroz nauku. I, brate, znaš, ono, masu ljudi pljuje taj kolagen. Govori strašno za vitamine, za kosu, ovo, ono. I, znaš, i onda kao ja, kao neko ko je protiv svega toga, treba da uvezem takav proizvod. I, brate, ja sam ga u suštini testirao na 5-6 meseci, brate, prema što sam ga uvezao. Kao se zove, što nije baš bilo pravo ovom holandžaninu, što sam ja toliko uzoraka uzeo. Ali rekao je kao, okej. Okay. Znači, ono. A koliko ti je trebalo? Prva tura ti je bilo protein iz Holandije? Prva tura mi je, brate, bila protein. Uzeo sam nekih 200 komada, brate. Ništa pretarano. Šekere sam imao u tom trenutku i trake, brate. Za vežbanje. Lansiramo mi sajt, ja hajpujem ovo, ono, platili fotografa, fotograf, ono, dobro naplaćuje slike, ja razumeš, mislim... jedan veliki respekt, ona je sada deo, brate, tima, razumeš, ono, i ne deli me ni sa kim, definitivno je ostala, brate, od prvog dana, kao i većina ljudi. I, brate, prvi dan, ako prve 24 sata, sad će da izgori se, ako 200 proteina, to je ništa. Materija, ustajem sutradan, 30 šejkera poručam. Rekao, nemoj da me sad jebava. A protein ništa? Ništa, brate, ništa trake, ništa protein, nula. Samo šejker. Samo šejker, zato što je lepi roze i, brate, košta 500 dinara. Rekao, ja... Ajmo da radimo šejkere, znamo. Da, bukvalno, brate, ako se čutimam ja ove, da oni meni šibnu, brate, šejkere. Međutim, vreme prošlo, aj kao ja malo, pa Katarina malo, pa, brate, 3 mjeseca, 2 mjeseca, brate, 40 kanti. Rekao, je... A ti si očekio da će to da bukne? Ja sam mislio, brate, da će to upravo 24 sata da ode. Bez zajebancije, ja sam bio u gasu, gotovo, brate, ide se puca. Nema trika, brate. Šta je bio, to jesi analizirao, zašto, šta je trebalo toliko? Nisam, brate, ništa analizirao. Bio sam pod takvim stresom da sam kleo sve oko sebe, zato što, brate, ja kada sam pokretao taj brend, mene niko nije podržao. Doslovno niko, ja ne znam osobu koja je rekla, to treba da radiš. Nego svi su rekli, ima ih puno na tržištu, kako ti misliš da se probiš, treba tu puno para, treba ovo, klasika. Treba ono. Znaš, brate, i niko te živi ne podržava, brate, i zajebano, znaš. Mislim... I ponovo inat proradio. Kako? Ponovo inat proradio. Da, i ja rekao, ne mogu, ja sam takav, brate, ja ću proguram svoje, ne znam, ono, do posljednjih daha, brate, mora, bude tako. Ako ja stojim iza toga i ako ja verujem u to, brate, veruj mi, neću te zajebati, samo mi poveruj da treba da veruješ i ti u to. I neću te zajebati, 100% te neću, razumeš, ono, ispoštuj me, ja vratit ću ti, brate, 10 duplo. Znači, pričao sam, na primjer, eto ti priča za taj kolagen. Ja sam hajpovao ljude 6 mjeseci prije toga. Govorio sam, najbolji kolagen na tržištu. 100%, najbolji kolagen na tržištu. I sad, zašto te, brate, najbolji kolagen? Ali, gledaj sad tu foru. Ja nisam lagao. Ja sam samo se istraživao, ja sam imao muda da kažem, razumeš, da je najbolji kolagen na tržištu pored kompanije koje postoje, razumeš, 20 godina. Ali ja tu znam, razumeš, zato što sam ušao u sve ovo, ja znam caku, brate. Ne vodite računa, brate, kupcima, aj se proda, aj se proda, aj se proda, aj se proda.
A ja sam našao, razumeš, tog Holanđanina koji neće, ne proizvodi proizvoda da nije premium proizvod. Takav je, brate, ne želi da ti proda. Ne zanima, razumeš, njega toliko. Ima masa. Cenu, jebi ga, ali... Ima cenu, brate, razumeš, on može, brate, da ti imaš ove što ti proizvode za 7 evra, razumeš, nemam pojma ni ja, i imaš mene koji plaća protein 24 evra. I sad, brate, on koliko, znači, on 3 puta manje mora da proizvede, 3 puta manje radnika mora da ima da bi proizveo to, a ovaj mora da ima više, tako da on ima isti trošak, kapiraš, brate. I onda jednostavno... Mi smo se iscimali da, znači kažem ti, istražio sam tržište, video sam, brate, tamo nešto važu ljude, rokaju cene, tipa na čašicu kolagena imaš 2,5 grama kolagena. Druže, šta ti da radiš 2,5 grama kolagena? Znači, to je zajebancija i ti kao to imaš za 20 dana. Koga, bre, brate, zajebaš? Ja sam bio u fazonu, slušaj, brate, znači 30 mjerica za mjesec dana, 10 grama kolagena, da puca. Ne zanima me, brate, ništa. Tu smo došli do neke, igrom slučaja, do neke zanimljive formule gdje sam ja njega razumeo jedno, on mene drugo i, brate, tu je nastala ta neka formula kolagena gdje smo bojice bili u fazonu. E, jebote, ovo može da uspe, brate. I tu je bilo taj neki kolagen booster koji tebi podstiče, razumeš, tvoj prirodan u proizvodnju kolagena i, brate, generalno konkretan kolagen i bacaj tu malo vitamina C, nemam pojma ni ja, i, brate, da se bolje apsorbuje i bam, razumeš. I ti si hajpao to 6 mjeseci? 6 mjeseci, brate. Kako je prošlo? I, brate, gledaj sa, kolagen isto išao sporo, međutim, jer sam ja znao da će, brate, morati je kupi neko ko potencijalno ima problem. Razumeš što sa kožom, što sa kosom, od tog mog silnog pričanja. I, brate, tu sam ja shvatio da ja ću tu imam svoje prve, brate, dokaze. Bam, brate, roknu sam na tržište, prošlo mjesec dana, eto ti, brate, prve slike kože, eto ti prve slike kose, eto ti prve slike noktiju, eto ti prvi, brate, dokazi da su ljudi prestali bole kolena, znaš, i ti onda ulaziš jedini na našem tržištu, na srpskom tržištu, koji imaš dokaze, brate. Svi ostali prodaju suplemente, gdje su vama vaše poruke, brate, vaših ljudi koji konzumiraju. Niko ne osjeća, brate, niko se ne osjeća bolje. Niko ništa ne menjaš, ne praviš nikakvu revoluciju, ne radiš ništa. Razumeš, samo tu si, čuo si da to može da se pije i to je to. I kažem ti, brate, ja sam se onda fokusirao na to, nebitna mi je cena, bitno mi je, brate, da ja mogu da stanem iza brenda, da ja mogu da garantujem i da to stvarno ima promjene, jer ti ako, brate, ako ljudi vide... Realno, brate, ti ako vidiš, razumeš da je nešto dobro, ne znam sada šta, razumeš, ti će to nastaviti da konzumiraš. Nebitno je, brate, više ni cena, ni ti bilo šta. Ti veruješ u taj proizvod, veruješ u to pomoglo ti je, brate. Znaš? I to je to. To ti isto kao kod trenera, brate. Rešiš nekom diskusijarni, taj će ti ostati klijent, brate, zauvek. Rešio si mu problem od koga nije mogao da spava, nije mogao da čuči, nije mogao da se kreće, nije mogao ništa. I onda generalno kažem ti cijena, mislim cijena, poenta cijele priče jeste da ti ostaneš iskren i realan i da se stvarno cimaš oko toga, da se cimaš oko tih ljudi. Kažem, ne mora meni sad ovo da se isplati, ali brate, vremena će blokirati. Isto tako je bilo, brate, i za prve Helange. Jeste ljudi... to odmah krenuli da ubacujete? E, brate, to smo krenuli da ubacujemo negde, a slagaću ti, tipa od februara, ono, prošle godine, znači pić sad postoji tipa godinu, eto, godinu i po dana, brate. Evo ti dobro poređenje. Znači, razlika između prvih Helanki i ovih sad Helanki je godinu dana, tačno. I, brate, prve Helanke su otišle 40 za dan. Ovaj novaj, brate, drop je bio 900 Helanki za dan. 900? 900, brate, za 24 sata. Ovo, vera. I, brate, to je jednostavno zbog kvaliteta Helanki. Je li bio hype? Nije, brate, bio hype. Ne, nismo imali namere da nešto pretjerano hajpujemo. Jedini hajp koji je bio, brate, bio su boje. Jer ja sam se fokusirao na to da, opet i kod Helangi, dobiješ ono što, brate, viš da devojkama smeta i što ih, brate, čini neugodno da one odu u teretan. To je, brate, znači, mora, brate, visok struk, mora, brate, da ih stegne tu, mora da bude udobno, mora napravi neku, brate, zanimljivu figuru i mora da ima unikatnu boju. E sada, tu su bile kao neke priče, kao, nemam ti pojma, ni ja, neki disovi kao uzeli s AliExpressa, ovo, ono, mislim, ne možeš ti, brate, realno da uradiš neku revoluciju što se tiče Helanke, brate, to je to, postoje, razumeš, ono, dizajnovi, ljudi su sve izmislili što može da se izmisli, ne možeš ti da izmisliš ništa, jebi ga, brate, Kinezi, gaze, i to ti je što ti je, razumeš, oni mogu ti prekopiraju sve,
Znači, ne postoji stvar koju oni ne mogu da uradi. Ja sam, brate, gledao kad se tiče, teo sam da ulozim neke sprave iz Kine. Matori, Techno Gym, koji košta, nemam pojma, nija 8-9 soma, razumeš, ne znam ja koliko, 5, njihov leg press. On ti ga, brate, skopira za 300. Za 300 evra. Za 300 evra. Za 300 evra, brate. E. Jel to ne fazom kao s AliExpressa? Znaš, kad stavio kopiju, pa kao... Ne, bati, brate, ne vidiš razliku. Samo što ne piše Techno Gym. Kaže Elon Musk s AliExpress. Elon Musk s AliExpress. Ali, brate, ako nađeš dobru kompaniju, oni mogu ti urade svašta. Znači, ja sam tada teo da uvozim, brate, sprave, međutim, brate, nije uspio. Ali, uglavnom, da ti skratim priču. Znači, došle su te nove helanke, nije bilo, brate, hajpa. Jednostavno, pokazali smo se kroz kvalitet prošlih. Ne providi se, ne puca, nemam pojma, nijem. Prvi put čak i bilo, brate, reklamacija, mogu ti reći, na tih 600 bilo je nekih, ne znam ja koliko reklamacija. Ja nisam bio zadovoljan i brate, onda smo radili na tome da unapredimo materijal, znači da ne smije da dođe do bilo kakvog pucanja, znači ni do bilo čega. Jeste rekli tom dobavljaču? Naravno, nije mi izašao susret, bolo govor, mi refundira pare za to što sam ja tražio. Ali, brate, je ispoštovao me, maks. Znači, i onda razlike između prvih i drugih jelanki je bilo, znači, mi smo ih poručili, brate, u decembru, stigli su u februaru, i sljedeće, brate, jelanke su imali, brate, kraj moje godine, znači tamo oktobar, koje su bile druge helanke, koje su bile nenormalno kvaliteta i tu su ljudi ono već krenuli da odlepljuju. I 900 otišlo za... Ne, to je, brate, druga. Znači, ja ti kažem, pričam između prve i treće. A ta treća. E, i tu su ljudi krenuli da imaju poverenje. Međutim, brate, tu se desilo, poručili smo kao kratkih rukava i, brate, to ono, kažem, stalo mi je, brate, do brenda. Stigo je top i, brate, top nije bio kao na uzorku. Znači, meni je top naručen bio kao high support. Znači, brate, da ti dobro drži grudi. I on je, brate, stigo kao medium support. Znači, ono, možeš, brate, da uguraš brus, znaš, i ne moraš. A vamo definitivno ne moraš. I, brate, ja odlepim i kažem, nemam prodaje topa, brate. Samo helanke. A čekaj, naručili ste koliko komada? 2000, brate. I brate, ništa. Jebi ga, ono, šta se radi. Ja sam, brate, na kraju, pošto nisam bio zadovoljan, top dao besplatno. I djevojke nisu mogli da veruju. Fazonu, si normalan, zašto daješ ovo besplatno? Top je top. Brate, top je top, znam ja. A meni nije, brate. Nije ono što sam ja tražio, mene ne zanima, razumeš? Ja neću da dozvolim da sutra neko može da pljune, brate, na moj brand. Znači, ajde na mene, ja što pičam i brate... I što sam neozbiljan za milion stvari. Ja sve to kapiram, ali za taj moj brand nema trika, brate. Stvarno, ono, toliko ga volim, toliko sam vremena uložio, toliko, brate, para, toliko ljubavi, ono, iskine, toliko istraživanja i svega da jednostavno ne smem da dozvam. I onda, brate, kad su stigli te helanke, ja sam bio fazom, ništa, brate, ovako objavljujemo, brate, sad nam će nam rođendan, telimo topove besplatno. I tu su generalno planuli svi 2000 i ništa, došlo je sad ovo novo, brate, 24 sata 900 paketa. Brate, mi nismo mogli pošaljati. Četvor ljudi pakuju, ne možemo se sastaviti. Pobrkali, brate, pakete. Mislim, dobro, sad ćemo mi to njima da vratimo. Razumeš da zamenimo, nije problem. Ali, brate, znaš, ti pakuješ 900 paketa, ne znaš gde ćeš, brate. Ne znaš se koliko, preko koga uzima, brate, koju boju, koju veličinu, pa ovo, pa ono. Tako da, brate, eto, za godinu dana, brate, sa koliko, sa 30 shakera na 900, brate, kompleta. Što je ono, da kažem... Sajt pukao kad se je naručivalo. Sajt, brate, eto, 900 komada, a sajt, brate, je u prva 2,5 sata pukao. Brate, ja se smorio, rekao, je moguće da mi se ovo dešava, pošto, znaš kako, zezali su me kad je krenuo taj drop, za taj prvi drop, i kad su bili shakeri, bili su ljudi u fazonu kao retrogani Merkur, rekao, ajde, molim vas, nemojte da me zajebate, kakav je Merkur, što je, šta je, brate, s vama? I, brate, sad nije bilo ništa, ali je pukao sajt. To je to, slatke muke. Slatke muke, vratili smo sajt tipu 11, pola 12 uveče, što je smor. Razumeš da dosta ljudi će tu da ode na spavanje, mi smo lancirali to potencijalno, ne znam, petak, ono, mislim da je bio tako i četvrtak.
Znaš, ono, ljudi rade, idu rano na spanje, ovo, ono, i mi smo tada, kako se zove, aktivirali sve to. Tako da, eto, ono, jako smo zadovoljni kako sad ide, ali, da, kažem. I radite samo Srbiju? Za sada, da. Zato što, ne znam, brate, slanje paketa generalno van Srbije je jako skupo. Znači, do Hrvatske je tipa kilo i po paketi, ono, 45 euro, 50. Nisplatio. Pa, znaš kako, ne zanima mene, platit će kupac. A ko će ti uzme, brate, paket, razumeš, da plati 50 euro, kada on za tih 50 evra, što će da plati poštarinu, možda uzme sve tamo. Tako da, ja se nadam da imam ideju neku i plan da u oktobru ove godine otvorim firmu u Hrvatskoj i polako krene evropsko tržište, ali to je još uvek pod velikim znakom pitanja zbog, jel te, današnje situacije. Jedno smo preživjeli, ajde ovo drugo da... Tako je. Da preguramo. Rekao si da marketing, ok, izgradnja brenda. Šta ste radili od marketinga osim influencera? Šta mi najveće rezultate davalo? Ti si s jedne strane influencer i za svoj brend. Brate, ništa. Mislim, ozbiljno ti kažem, znaš kako, najveće rezultate i one na koje sam ja ciljao, jeste da uradimo nešto na tim društvenim mrežama, što nijedan brend nije uradio. A to je, brate, moć našeg feeda. Ti kad uđeš, mislim, aj, realno, ti kad uđeš, brate, na feed, priznaj da lepši feed nisi video, brate. Realno, ono je sve tako savršeno, tako, ne znam, znaš kako, ja sam to kapirao, znaš, ono, kada poručuješ picu, sa glova, nema pojma, nija, brate, oni koji ima najlepšu sliku, tu ćeš da poručiš jer jedeš ga već dok gledaš, razumeš? A zamisli kako je kad dođe. Dobro, dosta puta je to moša. Ne kažem, Ako se ne prevare usput. Pa to. Ali, znaš, i gledao sam, na primjer, da to bude najviše. Ono, dosta smo gurali ja i Katarina i te neki manji, da kažem, ono, influenceri. Ali evo sada smo prvi put krenuli te kampanje. Shvatili smo da Google... Google marketing, kako se već kaže. Nešto, nismo zadovoljni njim. Pa Google, za ljude koji već kucaju, to je, znaju šta traže, to, a vas da, treba da vide opet, prvi put. Ali opet, brate, ti dovodiš ljude na sajt koji nije najbolji na svetu, razumeš, koji ne znaju za tebe, pitanje je da li znaju za taj proizvod, dovodiš ih. I to je, brate, generalno moje neko mišljenje, onako potencijalno, vjerojatno i hladna publika. Dok, na primjer, sad smo krenuli Instagram i čini mi se da Instagram ide dobro. Ti, brate, njih dovodiš bukvalno ono, kao ti si uhvatio Alisu za ruku i dovodiš u zemlju čuda. Znaš, lep je feed, sve ima tu, sve je objašnjeno, imaš kako ga ljudi koriste, djevojke, masu, razumeš, poverenja, a ti to nemaš na sajtu. Znaš, i kad sam već iskoristio takav feed i toliko smo dali na njega i dali se u njega i generalno gledamo kao to neku našu najjaču stranu, pored naravno ambalaže i svega, jednostavno, eto, krenuli smo sada to, reći ću ti, naravno, rezultate u skorašnjem periodu. A međutim, kažem ti, mislim da trenutno radi posao. Ovo što smo vidjeli posljednja 3-4 dana, za male pare nam dobro prolazi i ja stvarno cenim da je to zbog feeda. Pritom ima par stvari koje treba da ubacimo jednostavno isto na feed. A dobro, imate skotskom feed, imate jake influencere koje stoji iza toga. Sad malo pre si spomenuo baš tu priču sa influencerima, da li je neko samo sliko okačio ili kako, koja je razlika sad između tih influencera, ajde Buvljak, i tih influencera, to jest to nisu influenceri, to su brand ambasadori, ili tako? Ne, brate, ja ih želim influencere. Ja imam jednog, jednog brand ambasadora pored Katarine, to je kako se zove, to je Tijana Med. Jer... Djevojka je isto, ono, no bullshit priča. Ej, to je to. Mislim, i koja je tu razlika sad u rezultatima kad neko... U rezultatima je, brate, što lupam, sad neka tamo influencerka ima 200-300 hiljada, brate, pratioca, ima 40 soma lajkova po slici. Međutim, brate, ona je reklamirala pojas za mršavljenje, reklamirala je peru za, brate, periku i reklamirala je žiku za cipele. I onda dolazim kao ja, kao brand suplementacije, kao je ovo. Šta je ovo? Šta je ovo? Ne postoji brend, ne postoji ništa. I onda, znaš, kada ima, primjer, Tijana ili Katarina, koje su već u toj targetiranoj niši, razumeš, znači, u fitness niši, ljudi će, brate, više da veruju. Znači, ne treba tebi najveći influencer, brate. Tebi treba influencer iz te niša.
I to je to. Znači, tebi i to, brate, ne mora onda bude veliki. Mali, brate, nek ima i pet soma pratioca. Nebitno. On će tebi da radi posao zato što, brate, njemu ljudi veruju. Ako je iskren, naravno, imaš ti i one, brate, Katarinine copycat ih ja zovem. Buraz, brate, bušna priča. Znači, svaka slika slična kod Katarine. Brate, ono, nađite svoje. Poenta je biti originalan, brate. Ne možeš ti, brate, da uletiš na tržište danas i ti da kreneš da kopiraš nekog. Videći ljudi, krenut će te prozivaju. Mislim, znaš, ne želiš to da prirediš sebi. Nemoš se poslije, brate, isprati. Mislim, ajde, ja opet kažem, ljudi sve zaborave, brate, poslije nekog vremena. Ali, brate, ako ih ti stalno podsjećaš i ako ti stalno ličiš na nekog, kako će ti to da promeniš? I onda, brate, dođeš, razumeš, platiš tog influencera. Ima, eto, 200.000 pratioca, 20-40 oma lajkova po slici i ti sad očekuš što će da puca. I ajde, ispratiš, brate, pogasiš sve. Znači, ostaviš, brate, samo da vidi da pratiš prodaju, pošto im ima u komerc ta 24 sata. Kažeš, kažem, Katarina, nemoj da si okačila ništa, kažem, ti je nemoj ništa, ja ništa ne kačem. Buraz. Shaker. Ni shaker. Ni shaker, brate, očekovala ona sebi, brate, ali meni ne. Evo, tu problem s druge strane, ok, vi ste fokusirani na žensku publiku i sad imaš dosta tih, sad nazove, ili fitness trenera i ono gde prate muškarci zbog dupeta, zbog ne znam ti ja čega i vaša ciljna grupa se ne podudara, to što ima 20.000 lajkova. Tako je. Za kladionicu je možda i dobro, ali za... Pa, brate, za kladionicu je dobro, za potencijalno afričku šljivu ili tako nešto je dobro, da. Da, imaš tako. Ali, na primjer, viš Katarinini, brate, i Tijanini, njih prate devojke. Mislim, nema šta, brate. Ja ono, gledam Katarinin profil, 89% su devojke, 11% su muškarci. Mislim, to je ništa i to su uglavnom iz Hrvatske ili tako nešto, nemam pojma, nija. Možda su čak i više devojke. Tijani Medan, malte ne 100% su devojke, razumeš? Ima tu po neki muškarac, ali ti muškarci što ga pratite su, na primjer, muškarci poput mene, koji hoće nauče nešto, koji hoće da vide, koji čestitaju njoj, brate, na njenom uspehu. Gde je devojka, brate, skinula tipa 50, 60, 70 kila, nemam pojma ni ja, razumeš, on neko lutilo, brate. I ja bi ga, razumeš, pričala je cijel taj svoj proces. Znaš, ljudi vole, brate, da vidi kada si ti krenuo, brate, od blata. Znači, nema, brate, to ljudi, brate, cene i ako su sa tobom od nula i ti to treba, brate, isto da naučiš da ceniš. I generalno problem, razumeš, danas ljudi koji se uzdignu u nekom trenutku što zaborave, vrate, na te koji su bili, vrate, tu za njih, brate, od blata, nego samo pratite, brate, koji su tu. Mislim, tebi ta, brate, publika je to... Zato smo ovu priču sad ispričali. Pa da, brate, znaš. Od kamate do biznisa. Pa da, znaš. I ono, bitno je da ostaneš, brate, tu sa, brate, tim istim ljudima s kojima si bio. Ne treba, brate, da ih pedaliraš, niti bilo šta. Osim ako, brate, se potencijalno preokrene situacija i oni tebe krenu počeš da gledaju kroz korist, onda buraz, putuj, brate, nemoj me smaraš, ono, ostaj me, mislim, znaš, piću tu, ali nemoj me cediš, brate, mani me. Ali u svakom slučaju, se vratim ja na influencere, brate, mnogo je bitno da ljudi stvarno obrate pažnju kome daju svoj proizvod, jer potencijalno taj proizvod može da izgubi vrednost zbog njih. Ja, na primjer, brate, Helankiću dam malte ne bilo kom influenceru, ne zanima, protein, neću, brate. Znam da mi nećeš ništa raditi s tim. Ovako, ako ti to nosiš, možda se svidi tamo nekoj. Znaš, to je opet parče garderobe. A ovako, brate, kako mi pričamo konkretno o nekom proizvodu koji treba ti reći, neće ona njima pogledati šta ti piješ. Ne interesuje, znaš, ono, možda te prati zato što snimaš pesmu. Nebitno, razumeš. Tako da... Da sve ima definitivno svoje i da ako ćeš već da se baviš biznisom, treba samo da uzmeš da obratiš pažnju generalno na sve stvari, a ne da uzmeš da veruješ. Znaš, ono, ljudi, znam masu biznisa koji imaju neki budžet, i nemam pojma, unajme najskuplje influencere, a brate, bolje da si uzeo, brate, 15 mikroinfluencera sa mnogo manje para, potencijalno vratno ništa, razumeš, bit će samo dovoljno ponosni da ti reklamiraš, da oni reklamiraju tvoj brand, razumiješ, su dobili nešto besplatno od tebe, umjesto što ćeš ti da skrkaš 3, 4, 5 soma u nekog influencera za potencijalno 2 storija mesečno. Znaš, ali dobro ti ješ popuno budžet. Pa da, još ako nije tvoj. Pa uglavnom nije ne tvoj. Ne plaćaš se džepa, da. Razumiješ, za ovako za neke koje ja, razumiješ, razmišljam generalno za mene. Mislim, ja gledam, aj sad ako već pričamo o tim suplementima, ja gledam, brate, okay, vi svi uvozite, brate, oni, mislim,
vi svi. Oni svi uvoze već postojeće brendove. Ali oni se nisu iscimali, brate, da naprave content za njihov feed, za Srbiju, osim što su isekli sliku i napisali, nemam pojma ni ja, vej, gradi mišiće. A. To ono, dobiju direktivu, to je prevuku sve i samo... To je to, mislim, ono kao bez veze neka pozadnja, bez veze, bez veze, ono, znaš, opet ja, brate, ono, ja nemam to. Znači, ja moram svaku sliku ja Klod da pravim. Znaš, ja nemam neko ko će da mi zaklamira tamo, potencijalno tamo neki photoshoot od pred 56 godina i ja sada koristim tu sliku zato što je ta slika 100% na inostranom tržištu oborila, brate, internet. Kod mene neće. Pričali smo o rastu, uspehu, međutim, jednu stvar smo izostavili, nije toliko fancy, a to je anksioznost koju si ti zaradio na tom putu, kako je to izgledalo, to jest kako i dalje izgleda, šta se tu dešava, kako uopšte izgleda za ljude koji ne znaju šta je anksioznost? Pa generalno, brate, nije fancy, fancy je, brate. Znaš, ono, dosta ljudi je ima, ali ne pričaju o tome, znaš, ne znaju kako da je reše, ne znaju kako da se suprotstave njoj, ne znam, ono, ja sam skoro pročitao negde na Instagramu, kao, anksioznost je dobra. Prati, to je kod mene triggerovalo ono, takav bes, da ja nemam reći. Zato što ti ako kažeš da je anksioznost dobra, ti je nisi prošao. Ne postoji, ja mislim da ne postoji period u mom životu gde sam se ja gore osjećao nego kad sam imao anksioznost. Znači, kako si dobio to prvo? Kad si prepoznao stvari? Prepoznao sam manje više, jer sam ja sve vreme imam nekog terapeuta s kojim radim. Jer dosta ljudi ne stižem toliko da blame s ljudima i jednostavno nemam s kime da pričam toliko. Pogotovo ne o nekim, razumeš, ono, odlukama, stvarima, nekim mojim razmišljanjima i tako dalje. I onda opet mislim da imati terapeuta malo da te usmeri u to tvoje razmišljanje, da ti to malo promisliš bolje, je dobra investicija. I, brate, ja sam, znači, imao koronu prošle godine, negde početkom marta. I mene je korona razvalila. Znači, ja sam bio bolestan fazom 3-4 dana. Ono, znači, nisam mogao ništa da radim i to je generalno posljedica koliko god ja bio fitness trener i tako dalje. Jebi ga, nisam vodio računa o svom zdravlju toliko, više sam se predao tom poslu i, brate, rekao sam ti, znači, ja sam gazio 3 godine, brate, 2-3 godine, razumeš tako, gde sam spavao jako malo, stresirao se jako puno, htio jako puno da uradim stvari tokom dana, mislim, opet treba da imam, razumeš, na umu da treba spavati, treba voditi računa o sebi, jer na duge staze nećeš opstati. I posle nekog vremena, znači, posle korone, ja sam krenuo da imam te neke tripove da je meni loše. I poraz, loše ti je, ali ne znaš šta ti je. Samo te uhvati ta neka panika i loše ti je i kušite i stežete i ne možeš jednostavno da ošte objasniš ni ti opišeš šta je. Evo, ja i dan danas ne mogu nikome da objasnim kakav je to osjećaj. Znači, totalno je ne možeš da ga prepoznaš, dođe ti, brate, kao neki, probudi ti takav strah i nemir da nije humano, brate. Ja zaspim i, brate, krene da me cima. Ja zaspim i opet me cima. I reku, šta je ovo, i ovdje me nešto boli, ja reku, gotovo, sad će srce, brate, to je to, nemam pojma ni ja, i tripuješ se, znaš, pumpaš sebe i ne možeš da se opuzdaš. Znači, koliko god razumeš, ti se prvi put susrećeš sa tim i, brate, prvi, drugi, peti. A to uveče ti se javljalo? Uveče mi se javljalo, jer preko dana imam obaveze, brate, i ne razmišljam o tom, i onda kad legnem da spavam i kad se krenem da se iskuliram, samo krene da me kida, brate. I ne spavam, to je to, brate. Znači, to što sam pokušao da zaspijem, to je moje jedino spavanje. Znači, 5 minuta. I ništa, brate, to je počelo tako što sam ja išao, brate, kod lekara, znači 10 dana, svaki dan, ujutru, brate, urgentni, 3-4 ujutru, nećete pustiti zbog korone, nemam pojma ni ja. Ja sam na kontrole si išao, to je stavljanje. Da. Ma da, brate, sve top. I onda, brate, ja krenuo se tripom za srce i tu kreće ludilo, gdje sam ja, brate, išao. Jedan, drugi, treći, brate, kak je ultrazvuk od 5 ljudi, ono, za 3 dana posjetio, ja mislim, brate, 7, ono, kardiologa. Buraz, ne možeš da veruješ, moja djevojka u tom trenutku ne zna šta mi radi, znači, ja kao, ono, probudim je, nije mi dobro, brate, ono, možeš, molim te, mi pomogneš nekako,
I ona kao, ajde, i pokušaj nekako mi pomogne. Ja je, brate, otjeram kurac. Ne mogu, znači, bukvalno postaneš, ne znam ni šta postaneš, brate, to je, ne znam, bukvalno, ne znam možete kako da ti objasnim kakav je to osjećaj. Jednostavno, brate, neki moment ludila, u jednom trenutku sam bio, brate, mislim da je bolje ono da ja ovdje, brate, crknem stvarno i, brate, ne želim da se više maltratiram. Ujegot. Znači, pa da, brate, iscrpite, brate, znaš ti šta je, brate, 3 dana ne spavaš. 3 dana, brate, stvarno ne spavaš, spavaš sat vremena i to je to i probudite takve aritmije. Mislim, tripuješ da imaš aritmije, ni nemaš aritmije, znači ti nemaš ništa od toga, nego samo kreneš da se tripuješ, pa tipa, nemam pojma, nije ja, tu mi pomagalo jedno vreme da se tuširam i onda, brate, krenem da se tuširam, počne me guši, brate. Ne možeš doći do vazduha, brate. I onda izađem iz tuš kabine na ledeno, ono da me produva. I, brate, kao malo mi se skure, ja se vratim, opet krenem se gušim. Ništa, ajde, kao malo me ono popustilo, brate. I desi se da tipa 3. dan, ono, od umora, ne možeš više, brate. Kao legno da spaš neki 5 sati i to je to. I onda desi, ono, ponesvestiš se od umora, ne jedeš. Ja sam tad, brate, smršao haos. Znači, to je ono što sam ti ja rekao, brate, sve što radiš, brate, ima neke posledice, znaš, ono, ti ne možeš da očekuješ, brate, 3 godine, da gaziš takvim tempom, da ne vodiš računa o svom zdravlju, da ne spavaš, da se stresiraš stalno oko milion stvari, pogotovo, kažem, kad je počeo pitch, brate, ono, mislim, prodaja ništa, ja, brate, dao brdo para, meni slika na feedu 100 evra, znaš, nije to malo. I, znaš, daješ sve to, brate, ono, korona ti, niko te ne podržava i dalje, i, znaš, zajebano je, brate, u suštini. I onda, brate, mi igrom slučaja tako, ja opisujem tom psihoterapeutu i kažem, brate, ne znam više šta da radim, ne mogu ovako. I on kaže, brate, a mi se nismo čuli tih prvi 10-15 dana, ja sam stalno odlagao da se čuvam. Onda sam zvao jednom u sred dana, kada sam posle, nemam pojma nekakvih analiza, povadio sve moguće za krv, brate. Znači, toliko sam para pukao u tom periodu na kontrole, na rezultate, na nemam ti pojma ni ja šta, da to nije bilo humano. I ona kaže, pa ti, brate, imaš napad anksioznosti. Ja rekao, holy fuck, rekao, šta je sad to, brate? I ona meni malo objasni, krenem da radim sa njom i shvatim da njen pristup u tom trenutku meni ne odgovara. A šta je bio njen pristup? Pa njen pristup je da ona shvati, da ona tebe natera da ti shvatiš da ti imaš anksioznost. Ok, buraz, rekla si mi, kapiram. Šta sad? Šta ja da radim? Daj ti meni konkretno kako ja to da rešim. Međutim, jebi ga, ona nije psiholog bila za to i meni moja, da kažemo, project manager, što mi je u piču, jel ta moja najbolja drugarica, kaže kao, kao ima tu neki lik, moja neka drugarica išla davno kod njega, isto imala anksioznost i rešila. Nije prošlo, brate, sekund, ja kažem, nađe mi broj, zove. Ona kako mi je poslala broj, ja sam sutra sa čovekom. Ne, ja sam taj dan sa čovekom ugovorio seancu. Znači, to je bilo, brate, 4 popodne, ono, tačno se sjećam i gde sam bio u tom trenutku, ono, bio sam bukvalno na skretanju tamo kod Delta City, išao sam kupim neki tuš, brate, nemam pojma ni ja. Znaš, mi je nešto puklo, da puklo mi crevo, brate, ono, zato što mi je trebalo tuš, jer morao sam da blim u tuš uveć od anksioznosti da me malo iskulira. I, brate, krenem da radim sa njim i dolaziš kod lika koji ti daje takve savete da ti bukvalno si skeptičan što uopšte radiš sa njim. Znaš, brate, to su malo neke stvari koje su, ono, ja to kažem, next level shit. Šta kažeš? Pa, brate, znači imaš neke 2 opcije. Imaš kao opciju da pumpaš, razumeš, i to je ako ti je loše, da ti, brate, pogoršaš sebi situaciju. Znači, ako je tebi loše i tebi se tipa uzlupalo srce, da bleš, brate, i da skačeš da ti stvarno uzlupaš srce. Znači, da pokažeš da si ti luđi, brate, zapravo od toga. I, brate, i bila je ta opcija i bila je opcija da se ti suprostaviš tome tako što ćeš da pišeš, nema pojma, nije neka ludačka pisma kako si ti okej sa smrću. Ne seri. E, bre, bukvalno. Znači, ako mi rekao, ja rekao, brate, aj ne seri da to treba da radim. Kaže, masu ljudi to ne radi, masu ljudi, brate, se bori s anksioznostim jako dugo. Šta si ti odobro od sada? Oba. Ja nisam mogu, brate, više da se suzdržim. Mene nije bilo sramota, brate, da ja u javnosti, brate, radim bilo šta, samo da mene to prođe. Čekajte, kako u javnosti? Šta te krene sad ovde, na primjer, sad te krene i... Pa dobro, sad ništa, sad bi ono bio fuzon, aj prekini podcast na kratku, malo da odšetam tu i to je to. Razumeš, sad kad imam napad anksioznosti, to je smešno.
Znaš. Ali tad je bilo... Ali tad je bilo da ja ne mogu se obuzati. Znači, pukom krene me guši, ja kažem, važi, samo se pomeri malo u stranu, razumeš da me baš neko ne vidi, će mi pomisliti da sam lud, i kažem, gušiš se, sad ću da ti pomognem, brate, se uguši, i krenu se dan. Se... Bukvalno rukama, brate, i kažem, sad ću ja da se ugušim, neko neće mene, brate, ova anksioznost da jebe, sad ću ja nju, neko nećeš. I, brate, tako, razumeš ono to, pa sam pisao, nemam pojma nija pisma, pa sam, pa sam pričao ono anksioznostni djevojka, moja djevojka u tom trenutku, ono, dok smo bili zajedno, odlepila. Znači, brate, ja, ono, mi krenuli na more, i, brate, se krenuli u Grčku kolima, i to je išlo do te mere, ja sam stigao, bio, brate, do izlaza tamo kao onim autoputom ka Nišu. I ja, brate, zaboravili smo, brate, anksioznost. I ona kaže, šta? Ja rekao, brate, nismo je poveli. I ona kaže, nemoj me se jebaš. I ja, brate, okrećem, idem kući i kažem, brate, otvaram vrat i kažem, ajde, anksioznost i ulazi u kola. Čekaj, stigao si dokle, vratio si se... Vratio sam se, brate, s izlaska iz Beograda, brate. Znači, ja sam, brate, aha, lupo, okay, krenuo sa Vračara i dobro, dobro, sam se sjetio. Znači, nisam ja otišao nešto puno. Dobro, dalek. A vratio si do stana? Vratio sam se nazad do stana, brate. Vratio sam se nazad do sobe, brate, kao ono, anksioznosti. Kao, ajde, brate, kreni, idemo. Idemo na more, idemo na odmor, brate. Što si to čekio? Pa, bure, zato što sam želeo svim silama, brate, da prestane. Zato što to je bilo meni toliko teško da ne znam. Znači, kažem ti, znači, meni je to, brate, u tom trenutku, ja... Ne znam, brate, ja jednostavno sad kad mi neko kaže anksiozan sam, ja hoću da odlepim. Zato što, druže, nisi anksiozan, veruj mi, ne želiš da budeš. A u jebote, ja nisam znao da je to toliko... Ne, do te mere, ja se, brate, vratim nazad i ono, kao me zajebavaš, Stefane. Ja rekao, ne, rekao, brate, opušteno sjeća ona pozadnje. I ona me gleda, kaže, okej. Okay. I ništa, brate, to si ono, kao gledam film, ja, brate, kako gledamo film, ja kažem, čekaj, pomeri se, brate, ovdje malo da napravim prostora, mi sjedna devojka, brate, mislim, koja devojka, pa moja anksioznost. Sam je u tom trenutku zvala devojka, razumeš? On, teo sam, želeo sam da stalno bude prisutna. Jer ti kad želiš da stalno anksioznost bude prisutna, ona nije tu. Jer on je meni, brate, na primjer, lik rekao kao, brate, ali ti misliš da može tek tako da bude kao anksioznost prisutna? On kaže, to je samo ti ako ne želiš jer se plašiš. Ja rekao, okej. Okay. On kao, idi sad, brate, u WC, sedi i moli se 20 minuta da dobiješ anksioznost. Mi završavamo razgovor. Brate, meni priprema da ja odem, da se molim da dobijem anksioznost, čuku i po vremenu. Ne smem, brate, istripovo se gotovo, rekao, ako me sad sastavi, a taman je nemam, rekao, ću malo da iskuliram i ako dobijem, gotovo, brate. I ja odem, brate, znači u WC i 20 minuta, molim te, dobijem anksioznost, molim te, anksioznost, daj, dođi, ovo, ono, i brate, ništa. E, ako ok, kapiram kako funkcioniš. Nemam pojma, imao sam, brate, malo kako si ti krenaš da se suprosedaš, tome malo krene, brate, da menja, anksioznost krene da ti se menja. Znači, neće više ti udara na srce, će udariti na gušenje, pa neće na gušenje, pa će dešavati se da uzimaju ruke i noge. Pa potom će možeti proizvati, brate, i ona da imaš problema sa stolicom ili tako nešto. Znači, šta baš... da ti se oduzimaju kao brate, utrnula ili... Utrnu. Ne možeš, brate, više, ja držim volan i bukvalno, to je to. Mogu i u vožnji ti se dešava? U vožnji, brate. I sam uzmem i stanem, upalim sva četiri. Znači, jedva upalim sva četiri, samo stanem, brate, se iskulira, brate, iskulira se, ja nastavim da vozim. Oduzme ti se noge. I ja nekako, brate, ono, kočnicu polako, brate, samo da stanem. Znači, baš je bilo, brate, fucked up i kažem ti to, mene je to tako pogodilo da ja nisam znao, brate, da je bijem. Znači, ja to kad pričam nekome, meni niko, brate, ne veruje. Razumeš, oni kao, ma lupetaš, poraz, ne lupetam. Ne možeš da se obuzdaš, ne možeš da shvatiš kako to funkcioniše. I onda nemam pojma, ja prošlo je tu tipa 3-4 mjeseca, meni je to krenulo, brate, da se smanjuje. Nemam pojma ni ja. I onda je došao trenutak gde sam ja, nemam pojma ni ja, nekog malog vozio, nemam pojma ni ja gdje i gde si mi se, brate, u saobraćaju, ono gusto, brate, ne možeš se pomeriš, ne mogu da izađem, ne mogu da pričam sam sa sobom, brate, glupo mi pred njim, jer, mislim, ono, klinac je, brate, gde će... Pomislit će da... Pomislit će, brate, gde ovaj ludak me vozi, brate, poznam policiju. I, razumeš, ono, tu me, brate, stisno i nikako nekom koga ja njega odvezem, i, brate, meni je tu krenuo takav bes. Znači, ja se ne sjećam kad sam ja bio, brate, besni. Ja sam tako krenuo da lupam pesnicom, ono, o volan. Čak sam, brate, to tako lupio da sam, brate, zakačio bio na unutrašnji televizor, brate, kao u kolima i polomio. Mislim, to je bilo stvarno slučajno, ono, ali u tom trenutku sam bio toliko besan i onda sam išao vičem.
doslovno, ono, ne mogu da verujem 27 godina, razumeš, imam anksioznost, šta me, brate, ovo, razumeš, jebe, doslovno, znači ja sam prsu. A čeka, prsu si što nisi mogu u tom trenutku da... Da se iskontrolišem, da se, brate, da... Znaš, ono, u saobraćaju si buraz na sred raskrsnice, meni doći samo da izađem iz kola. A ne možeš da izađeš iz kola, brate, udarit će mi neko kola 100% do Beogradu, ljudi, ne fermaj 2% kod voze. Udarit će mene neko. Razumeš, a mislim ništa taj mani, brate, ja ga isparanoišem, brate, pomisli ko zna šta, malo lupo mi. I, brate, uglavnom, ja kažem, ništa, sad ću ja, brate, jednostavno da rešim ovu situaciju, lepo. I, brate, mislim, ja se nadam da on niko neće pušavati kubudimo anksioznost, ovo je ono iz mog ugla. A, ništa, brate, ja seo u kola i vidio banderu, rekao, sad ću ja, brate, se skucam u banderu da završim s vama. To je to. Znači, rešio sam, brate, i ne mogu više da trpim ovo i ja se u kurac. Čekaj, šta si te da se ubiješ? Da. Ne, se... ne mislim, ne, stvarno. Aha, mislim, ne, to ne bi uradio nikad. Razumeš, sa onom ponim život do jaja. Ali u tom trenutku ja sam bio u fazonu, slušaj, ako će mi nestane anksioznost, ima da ukočim milimetar pre bandere, ne interesuje me kako. I stvarno, brate, ja na kucu kola, brate, na 120. I, brate, u banderu. I nekako, brate, stanem stvarno malo od bandere i matori od tog trenutka... Meni anksioznost je skroz ono smanjila. O jebo, ti jesi lud. Pa, mislim, ne možeš, brate, znaš ti šta je, brate, to ti 5 mjeseci, brate, jebe. Znaš, i ti 5 mjeseci živiš u strahu, ne možeš u javnost, ne možeš da radiš. Znaš, kakva mi je koncentracija, gledam, odgovaram na update i, brate, zaboravim. Znači, pročito sam, brate, sve i zaboravim što treba da odgovorim, brate, čitaj opet, čitaj opet, čitaj opet. I, brate, ne mogu da ukapiram poruku, brate, razumeš, ono, jednostavna je poruka. Pročito sam takvih poruka 150 u posljednjih 15 minuta, razumeš, ja ranije, sad ne mogu da eskapiram, znači ono mozak mi ne funkcioniše, ja ne funkcionišem, nisam produktivan, ništa brate, ne spavaš, umoran si, osjećaš se brate kao ono, posljednja vreća brate, znači ne znam možete kako razumeš da ti opišem. I tu je brate to smanjilo, ja sam brate se njom ono suprostio se više i više svaki dan. I kažem ti, brate, ono, nisam imao eto terapije sa tim čovjekom od septembra, o to nešto malo poslije mora. Sad... I na kraju ti pomoglo to sve što si radio s njim? Skroz. Skroz i apsolutno, brate. Ja kažem, nenormalne su metode, on kaže, masu ljudi ne uspe, zato što nemaju muda da radi takve stvari. Ja sam, brate, želeo to da rešim do te mere, da sam ja, ono, stvarno, bio spreman, bio je bežga, brate, slupam kola, otvorit će se airbag, mislim, u kočiću, neću se ja stvarno ubiti, jebi ga. Razumeš, ono, ne interesuje me za kola, hoću da prestane. Razumeš, ništa me više ne zanima u tom trenutku, brate. I jebi ga, brate, tako je prestalo, to i šta sam ono još radio, brate, bilo je brate, par puta, mišli smo vozimo onaj karting, brate, i tu sam isto, tu i krenulo to da sam ja bio u fazonu, sad ću ja se slupam i onda odem namjerno, brate, roknem se u gume. I ovi iz mog društva, brate, mislili kao, gledaj ga, ovaj debil ne zna da vozi. A ja, brate, bio u fazonu, cepam anksioznost, sad ću da je, ja nju cepam, brate, znači ne može. Mislim, ako si, pošto on kaže, verujem, anksioznost je luda do te mere da će toliko da te tripuje, a ti treba da budiš luđi. Ja sam, brate, to bukvalno shvatio, ti ja budiš luđi, nikakav problem, brate, znači diš koliko sam ja lud. I, brate, tako sam generalno ono, rešio, razumeš, moraš da se suprotstaviš, brate, tom problemu, tako da, brate, kogod ima ono, anksioznost. Neka traži pomoć prvo. Neka traži pomoć, brate. Drugačije nećeš rešiti. Nije sramota tražiti pomoć, brate. Sramota je trpeti jer brižnje oko tebe, brate, mnogo ispaštaju. Znači, svaka čast, brate, toj devojci s kojom sam bio 4,5 godine, brate, ono, skida me kapu, brate, za taj period, brate, ono, car. Ja da sam bio u toj situaciji, ja bi potencijalno napustio, ono, bio bi fuzon. E, manji me, brate. Se, da. Idi, brate, leči se i teraj se, brate, i ti, tvoja anksioznost. Mislim, malo me razumeš, suludo sve to što sam radio, ali, brate, iskreno ti kažem, ono, ni najmanje me nije sramota, brate, zato što sam pokazao sebi, brate, da zapravo ako nešto stvarno želim, ne postoji, brate, ta granica. Bukvalno ne postoji. Rešio sam da ću da rešim to i, ono, zgazit ću je, brate, kako treba. Tako da, brate, generalno, mislim, gledaj, hvala Bogu u tom cijelom periodu. Mislim, gledaj, ja sam rešio tu anksioznost, nemam pomenja, negdje u septembru, to je sve mnogo krenulo, znači pre par mjeseci. I hvala Bogu, brate, stvarno što sam se dosta trudio, brate, oko ljudi, što imam, brate, generalno dosta ljudi koji mi pomažu sada i koji mi podržavaju generalno tu za pić, pogotovo, da kažem, ta moja najbolja drugarica Aleksandra, koja, brate, ono, da nije nje, ja mislim da bi pić, brate, pukao. Tako da, brate, ono, veliki respekt za nju i hvala ti, brate, što si mi najbolji ortak. To je, na primjer, ono, brate, što
kroz klijenta, brate, do kraja sa njim možeš, brate, da upoznaš da ti bude ovako najbolji prijatelj, neko ko će najviše zapravo ti pomogni u životu. Tako da, kao se zove, znaš, treba, brate, ljudi da se suoče sa svim svojim problemima, jer smatram, ako se ne suočiš, ispaštaćeš mnogo, brate, u životu i dosta stvari ćeš da propustiš. Evo, ja sam se, brate, tek sad u februaru skroz ono full on vratio da mogu da funkcionišem skroz, jer, brate, posle te anksioznosti krene ti, brate, taj tvoj umor koji si ti imao, brate, da i lenjost i svašta nešto te, brate, spuca i ta neka blaga depresija, razumeš, od svega i od stresa koji si preživeo i onda nisi jednostavno produktivan niti bilo šta. Pa koliko puta smo, brate, ti ja treba da se vidimo. Pa, nema trika, brate, znaš, ono. Ali dobro, imaš sad, evo, iskreno, znao sam da imaš to priču s imi, ali nisam znao da je to do tog nivoa, tako da sam ovo prvi put čuo sad kao i... Do tog nivoa, brate. I gledoci, ali kažem, ljudi, ako imate problem, mislim, možete prepoznati ovdje šta i tražite pomoć, nije ne, sramota. No kakva sramota, brate, sramota nećeš je ne tražiti. Nećeš sam to da rešavaš. Pa da, brate, ali to ti ono, isto ti je, brate, u životu kao u biznisu. Znači, ti ako vodiš neku kompaniju, ne možeš ti, brate, se baviš i marketingom, i logistikom, i distribucijom, i ovo i ono. Moraš da zapošliš ljude koji se razumiju tu bolje od tebe. Isto ti tako, brate, i sa tobom, i sa anksioznošću. Šta će ti, brate, da rešiš? Čitaš knjige? Brate, nemoj me zajebavaš. Samo treba naći odgovarajuću osobu koja će ti sigurno pomoći. Mislim, kod mene, generalno, znači, ne funkcioniše shvatanje, jer sam ja jako svestan, razumeš svega. Meni, ne treba ti mene da ubeđuješ da ja nešto kapiram, ja to kapiram, brate, na prvu. Znači, meni su trebali konkretni primjeri. Ja sam našao psihoterapeuta, brate, kom trebaju, kog se zove, preko kog imam, brate, te konkretne primjere koji mi je dao. I sad na meni je bilo, brate, da ja to sprovedem. Znaš, ono, on je mene smarao jako, jer ja dosta puta nisam htio, brate, da ispunim te neke stvari. Međutim, brate, kako je vrijeme odmicalo, brate, i kako tebi se više muka svega toga, ja bih, brate, skupiš muda, zgaziš, brate, to što treba da zgaziš. Na putu do toga potencijalno ne zgaziš nikoga, ni ne udariš u banderu i to. Zaustaviš milimetar. Pa, brate, mislim da je bilo ovoliko od bandere, brate. Pomislio sam da je ona, do duše, tebe su čuknuli kolima, beše, to jest. Ma da, brate, to mislim, to je glupo. Rekao da nije to ma bilo. Ne, brate, ja vozim i lik mi samo uleći iz ulice sa stop, ono, ja imam prvenstvo posle, bam, u mene. Ja bukvalno gledam, rekao, buraz, kako? Gde žuriš? Ne, ja još kao stojim tu, ja se krećem 10 na sat, i on ide lik, vidi me, i bam. Ja rekao, fuck. I šta kaže, jebi? Pa, bukvalno izađe, jao, brate, izvini. A ja treba kačem kola na prodaju za 2 dana. I bukvalno blemo da je svaki ti čas. Bro. I to ono A5 u A5. Čekao, matori. Lamenski. Ne, znači, tu te nije proradila anksioznost. Ne, brate, tu sam bio u fazonu, ako ga nisam slupao banderu, brate, bar će ovaj da mi refundira što me slupao, boli me dupe. To je. Ovako ne bi imao pokriće, još bi, brate, potencijalno završio u nekoj ludnici, jer sam lud, brate. Kao, objasni šta si radio, leči anksioznost. Leči anksioznost, brate, nisi pod psihoaktivnim substancama, nisi, brate, pa nisi naduvao, nisi pijan. Nema šta drugo. Normalan si, znaš, i kao zato si suposti u banderu. Slušaj, druže, imamo tamo dobro mjesto. Sada ću da te mesto. Šifrujemo. Sa, imamo mi tamo dobro mjesto, samo probaj ovu košulju. Tako bi bilo, brate. Tako da dobro je, brate, sve to prošlo na kraju. Jako sam zadovoljan. Ono, verujem da, brate, sve više ljudi će imati, brate, problem sa anksioznosti, pogotovo, brate, zbog društvenih mreža, ti mnogo pumpaju. Verujem da je to bio, brate, generalno i stres od ove korone, brate, jer masu ljudi, brate, ono, pumpaju kako, brate, svašta nešto se tu dešava, ali ajde, mislim, nije to sad tema, razumeš, ali poenta priče jeste, brate, da te društvene mreže, koliko god su dobre, mora mnogo da se vodi računa o svemu tome i šta pratiš i kako pratiš i da li veruješ i kako veruješ, razumeš, jer može da ti stvori, brate, probleme. Pogotovo te psihičke probleme koji su generalno najteži problemi i problemi koji će ti psihički dovesti do pravih zdravstvenih problema. Ma to će se tek vidjeti na ljudima i posljedice i ova cijela situacija, ali kao da nađemo neke vedrije teme. Ona pitanja što sam imao negde spremljena, ti si odgovorio kroz primere, kroz anegdote. Eventualno za kraj pitao bih te šta bi volio da si znao ranije, neki savjet kad si ulazio u biznis, da te neko... Brate, moj najveći savjet generalno jeste da prvo treba da, mislim, imam ih par,
Mogu svih par. Kako ne? E, znači, prvo je da treba da ostaneš realan i brate, iskren prema sebi. Znači, to je prva stvar. I ne treba da pumpaš priču da bi uspeo. Znači, ne treba da se lažno predstavljaš. To je prva stvar i mislim da je to, mislim, kod mene je bar to upalilo kao najveći neki, da kažem, pokazatelj, jel? Ili šta god. Najveća call to action koji sam odradio. Druga stvar je, znači, ne treba žuriti i definitivno treba voditi računa o zdravlju, jer ako ne vodite računa o zdravlju, spit će skoro, dobit ćete anksioznost i onda si upakao. Znači, ima vremena, brate. Ja znam ljudi, razumeš, koji su tek uspeli sa 45. Vero mi, brate, nisu ništa propustili od ovih, brate, prvih 44 godine, vjerojatno su živjeli čak dobro, možda su malo stasirali zbog nedostatka para, ali, brate, polako ima vremena, znaš. Tako da to je u suštini to što sam ti kažem. Znači, ima vremena, samo polako, nemojte preskakati korak jer ćete morati da se vratite unazad kao što sam ja radio sa onim profilom. Znači, preskakao sam korake, opet sam, brate, krenuo iz početka, razumiješ, i sad imam profil koji ima 30.000 i skroz je legit, brate, i sa pratiocima, i sa lajkovima, i sa poslom, i sa svim. Kad si gleda dobar kurs. I da, brate, je definitivno najbolja investicija, brate. Ja ti kažem, mislim, koliko ti je tad bio kurs. Tad je, brate, mislim, čak bio i na akciji, nešto. 120 možda je tada bio još. Ne? Tako nešto, brate. Ja ti kažem, brate, meni tih 112 evra, brate, promeni mnogo stvari, brate, kod mene u biznisu. Tako da, veruj mi, brate. Tako smo svi upoznali. Da, između ostalo što sam ti, brate, šmarao. A da mi pomogaš. I hvala ti na tome. Ali definitivno, brate, kažem, ono, ako ste već uzeli kurs i napravili takvu neku investiciju, samo treba da zapravo uzmete i slušate to što ste dobili. Jer, kažem ti, meni je jedna ta tvoja rečenica promenila cijel moj posao, brate. Razumeš? Ja sam zbog te tvoje rečenice napravio kurs, dobio ideju za ime brenda, pokrenuo brend, razumeš, brate, napravio posle toga još jedan kurs ovaj bikini body, sad sam, brate, izbacio sutra, izlazi još jedan, razumeš, tako da, znaš. I rola se. I tako je, brate, znači ima tu još, razumeš, projekata, samo da eto, konačno sam krenuo da radim na njima, jer nisam mogao da radim zbog ovog, jel, te problema, tako da, brate, samo pametno investirajte u sebe, nemojte, brate, ništa sa strane, ono, mislim da u tim nekim prvim početnim godinama najbitnije investirati, brate, u sebe, znači znanje, terapeut, svašta nešto, imati terapeuta nije sramota, to je ono, to mi je najbitnije, jer, brate, ja kad sam pričao čaj, to imam kod terapeuta, on fazon, ti si lud. Ne, čaj, nisam lud, ali potencijalno mogu da poludim. I onda, ajde mi tu da odredimo neku prevenciju, razumeš? Tako da, eto, to je to što bi volio ranije da sam znao. Odlična, odlična priča. Hvala ti što si bio iskren i ono, sirova priča bez nekog zavlačenja. To je, mislim, kad se analizira sad, ok, ima dosta Instagram profila, influencera, međutim, ono što je tvoje najveće tu, da kažem, prednost, to što si ti već ispričao, a to je da ti izađeš na story, uključiš kameru i ti ispričaš, boli te uvo, da li ćeš da ispljuješ nešto, da li ćeš tako bez je lažiranja, kome se sviđa, sviđa se i ti tako imaš je jaku tu publiku, to je mnogo bolje nego da ti sad imaš ok, politička korektnost, tebe prate neki ljudi, međutim oni nemaju nikakav odnos s tobom, nisu se ni zbližili, tebe ovi ljudi koji gotive, oni tebi podržavaju i biznis i tebe podržavaju, to je tvoja ono prava tako armija, ovo ostalo sve, kaže, možemo da se... Tako je, brate, pa to ti ono, mislim, klasika, bolje da imam, brate, 1000 hrabrih ratnika nego, brate, 10 miliona, brate, sisa koja će ja pobegnuti sa, brate, tog istog, razumeš? I onda sam tebe navodio kao primjer baš za taj lični brand, posebno fitness, gde ljudi, jebi ga, treba skupiš muda da sve to ispričaš, ali ako si takav već, znači, zašto se pretvaraš? Tako je, mislim, to je ono što sam ti rekao, brate, ja nisam bitna stvar. Znači, bitno je krenuti, to je ono što sam ti rekao na početku, ja nisam teo krenem, brate, sam se stideo, razumeš? Šta ću u Brenovcu da kažu? Tako je. I onda, brate, shvatiš, slučaj, brate, neću mi onih plaćati račune, boli me savršeno, razumeš, šta će oni da kažu. I, brate, sad ću krenuo tako da... Sad pitaju za savjet. Sad pitaju, može trening. A jebi ga. Hvala ti još jedno što si bio gost. Evo, hvala ruke na iskrenoj priči. Nadam se da ćemo ovom pričom pomoći mnogima i za biznis i za te privatne stvari. Tako da, jedva čeka. A mi se vidimo. Vidimo se u narednoj epizodi Biznis priča.